98. oktobru smo mi u Domu omladine Kikinskom oformili Kikinske koje do dan danas kao izlaze. Većina nas je ušla u novinarstvo zbog tog ambijenta u tim manjim gradovima i u Srbiji uopšte tada, znači te potpunog medijskog mraka, tog zaglupljivanja. Ni posle 5. oktobra ovi nisu shvatili ulogu medije zato što su sve vreme nas smatrali kao neke saborce, a u suštini nismo saborci. Jesmo i nismo. Naravno, protiv diktatura, ljudi koji uzurpiraju slobode i sve to, treba se zajednički boriti, ali vlast je nešto što je tema svakodnevnog propitivanja i ispitivanja. To je za mene ono osnovno načelo, da ti onoga ko upravlja s našim novcima, kako se kaže, možeš da ga pitaš svaki dan, čak i bezobrazna pitanja, koliko god da dobro radio. E, onda su oni svi okrenuli protiv nas uz nekako saglasje ovih vodećih ljudi iz DOS-a, jer smo i njih nervirali. Ko ne zna za šalu, treba ga ozbiljno zajebavati. To je sada jedna scena u kojoj preovlađuju, kažem, mnogo medija, ali u suštini nisu mediji. Pseudomediji bave se pseudovestima, koji nastaju nakon pseudodogađaja. I dan danas sam jako srećan što i dalje mogu, tako je, ono, iz glave mogu da ti izbrojim sada 100 i više ljudi koji u ovakoj Srbiji, i više ih ima koji i dalje rade ovaj posao časno, pošteno, nisu se prodali nikad nikom, imali su prilike. Na kraju ono bilo zamor, ja dođem u sud, niko više neće ide sa mnom, više ne znam šta da govorim. Znači, tačno su postigli taj efekat, što obrazlažu ovi stručnjaci, a to je osnovna namera slab tužbe, a to je da te zaguši sa tužbama i da te izludi toliko da ti u nekom trenutku nemaš vremena za svoj osnovni rad. To se sada dešava Kriku. Na primjer, prošlogodišnji izveštaj Evropske komisije je ukazao na napredak u medijskoj sferi u Srbiji, a baš zbog toga što je u toj godini usvojena medijska strategija, konačno, pa se to tamo zavodi kao plus. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vam se zahvalim što nas redovno gledate, pratite, ostavite nam neki share, like, subscribe. Ako vam se dopadne ova epizoda, pogledajte prethodne epizode, preporučite nas prijateljima, svaka podrška je dobrodošla. Također želim da se zahvalim na početku našim sponzorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Beans želi da vam neke super kafe donese u vaš dom, jedan ovako aparat iza mene, sveža kafa koju meljete i direktno pripremate svojim gostima i prijateljima u svom domu ili kancelariji. Naš drugi sponsor je Scandinavian Design Center, to je jedna kuća koja objedinjava mnogo različitih brendova skandinavskog nameštaja za vaše kancelarije ili kućne kancelarije. Pogledajte, linkovi do jednih i do drugih su u opisu u ove epizode. Gost u ovoj epizodi je Željko Bodržić, predsjednik NUNS-a, moj stari prijatelj još iz vremena 90. godina. Svo ovo vreme dok je bio na čelu Kikinskih novina, bilo mi je drago da svaki put kada odem u Kikindu, da čitam Kikinske, a da ponekad i popijem kafu sa Željkom. I eto, želeo sam da u ovom podcastu, u ovih prvih 100 epizoda, ugostim i njega, i jako mi je drago da smo, evo, snimili jednu epizodu za vas, da smo pričali o medijima i o medijskom prostoru, i o nekom istorijatu, da kažemo, borbe za slobodan medijski prostor u Srbiji. Da ne bih vas dalje zadržavao, uživajte u ovoj epizodi. Kuvanje mi najbolje ide, mogu da ti kažem. To mi možemo. Kuvanje? Kuvanje, kuvam ceo život i onda sad sam ovde i čak dotli ono kao ljilja, ono kao, ne moraš da dolaziš, znaš, kao, ostani s decom sad za vikend, kao da na koji mora neko da im kuva. Ja kažem, ti si jedna žena koja pušta muža u Beograd, da ostane vikendom, je viga. Šta kuvaš? Svašta. Zašto, od malena kuvam i sad svaki dan ovima pravim ručak ovome najmlađim koji jede kao ono, životinja je, znaš, 2:10 je, pun pojede, ne znam, juco si usto, pa sam mu ono kao spremio nešto, pa ide u teretanu, pa se vrati, pa onda mu napravim jak doručak, mislim drugi,
pa onda u školu, pa se vrati, pa ručak, pa meso, svega. Ono. Mislim, kuvam ovo domaće jele i to. Izbegavam malo ovo što sa zapraškom, to imam mali stan, pa ovaj, da se ne osjećamo. Moj sin se skoro oduševio sa sosom od višanja. Ide, ja do, pa da, moji sad igre, ovaj slavio 18. rođendan sad u septembru i došli iz kluba to, ispavali tamo. I ja sutradan pravim ručak i napeko ja punu vanglu ove pohovane piletine, razumeš, i pire i ovaj sos od višanja. I sad sva deca, njih četvorica bilo ovako, gledaju, pa ne znaju, oni ne bi oni to. Posle kad sam došao ovde, kaže mama jedna, jao, Milutin se oduševio. Ja to do duše nisam nikad kuvala, znaš, ona žena ovde u Beogradu. Kao, jeo je nešto, sos od višanja, to nije nikad jeo. A kod mene se u porodici, uglavnom se jelo sos od paradajza, da, da. Sos od mirođije, to je da, bilo, ja, kao biraš beli crveni, da. A ovaj, sos od višanja nismo i onda smo supruga i ja otišli, otvorio se u Beogradu vojvođanski restoran. Je li gde? To je nekad govorim ti pre 15 godina. Da, da, da. I, ovaj, i odemo i naručimo sos od višanja i sad jedemo i ona u fazonu kao, ja bi ovo napravila bolje. Ja rekao, ti ovo znaš da praviš. Ona kao, pa znam, nego nikad mi nije palo na pamet i, i od onda redom. I sad sin baš ono kao, mama ćeš da praviš kao sos od višanja, kao hoće. I sad, sad nam je to ono, baš ja, onako ja, redovno. Pre dve, tri nedelje i nisam sam malo bliže mi. Da, imamo, imamo. Kući ga sa svom slovom. Da, imamo ovaj, višnje, znaš, i ja nisam nije gledao zamrzivač, uzao ovaj, to, iskuvao sos i jebi ga, ona krenula, ovaj, ta kesa bila sa košticama, da zoveš, ostavi baba i ove da skuva komput, jel nešto. Ja jebi ga, pljucajte sad, je. Znaš, oni svi vole, ono može skuvaš litru, jebi ga, sosa od višanja, sve će pojesti. Ovo sa klincima je super, sa višnjama leti, ono da im daš da pucka, dok su mali. Ja sam počeo sa, neko, sa lepom pričom da pitam šta ima novo lepo, ali kuvanje bilo dobro za početak. Da. Još jedna lepa priča. Ljudi me često pitaju kao, kako ti znaš te neke ljude, ovo ono, i hteo sam ja zapravo da ispričam lepu priču, a to je sad će biti za koji mesec 20 godina. Upoznao sam jednu sjajnu devojku koja je sada moja žena i bilo mi je potrebno, ona je otišla posle našeg upoznavanja u Kikindu, bilo mi je potrebno, e sad ljudima će to biti malo teško da to razumiju sada kad postoji ono dostave i sve ostalo, kao jedini kontakt koji sam imao u Kikindi si bio ti i onda sam te zamolio mi pomogliš da nekako dostavimo jedan buket, e taj buket je da ne veruješ, ono trajao do skoro, znači onako baš se super se sušio, ali njima je bilo neverovatno kako sam uspio da organizujem da dostavim buket u Kikindu. Tako da želim evo javno da ti se zahvalim na tome. Ovo meni je uspelo. Neizmjerno drago da sam učestvovao u ovoj stvaranju jedne ovako divne porodice. Hvala ti puno. 98. smo se upoznali kada sam došao u Kikindu. Ja sam već bio pretplatnik. Ne znam kako ste to uopšte napravili, kako sam ja uopšte mogao da dođem do kikinskih nekoliko godina ranije, 95. 6. sam se ja nekako pretplatio na kikinske, meni su kikinske stizale ranije bile na kućnu adresu i znam da su, ja sam radio u Vršcu u lokalnim novinama i onda mi je bilo, ono, kikinske su mi bile kao wow. I onda je bila neka pauza i onda 98. ste krenuli ponovo i to znam da kad mi je stigao prvi broj, baš sam se oduševio. Od 98. na 99. Dom omladine, Mira Milošević i Gaga iz Birna, one su organizovali ono, Školu Mira. Školu Mira, odnosno radionicu novinarstva na Školi Mira. Tamo sam upoznao tebe, Gvera, još neko je tu bio. Vlada Vuin. Aj, tu smo pravili novine, ono noć, a me je ta oprema vaša bila kao wow, a vi ste tad sveže nešto dobili opremu. Da, da, 98. oktobru smo mi u Domu omladine kikinskom oformili kikinske koje do dan danas kao izlaze. A ja sam tamo znači došao u kraj decembra, to je bilo znači sveže i
Duško Francuski, tadašnji direktor Doma omladine, moj druga stari, on je bio ligaš, je 96. pobedila opozicija u Kikindi i naravno kao i svuda su ovi smišljali smicelice i u zimu 96. su oni na brzinu prebacili radio Kikindu i lokalni list komuna u vlasništvo RTS na neki volšeban način. Tako da je opština ostala bez svog medija. Mi smo nešto tu pokušavali, izlazili su, kažem, velika Kikinda, kikinske novosti, sve su to bili neki naši pokušaji koji su izvirali iz tih nekih protesta uglavnom, pa dok taj entuzijazam, dok se nešto ljudi okupljaju, to je trajalo vremenom kad se dođe do onog egzistencije, kako to držati, smo gasili novi. Mm-hmm. I ovo sam ja u nekom trenutku napravio projekat, predao ga izvršnom odboru tadašnje opštine, danas grada Kikinde. I prošli smo, zahvaljujući Dušku Francuskom, koji je bio uticajan, a shvatao je sve tu potrebu i sakupila se jedna dobra ekipa koja se već, kažem, tokom tih godina sakupljala na različitim projektima. Prvi je bio ono 90. prve kada je bila ta prva neka eksperimentalna televizija u Kikindi po tadašnjem zakonu. To je kraj 90. pa početak 91. On je neki čuveni snimci od 9. marta. Mi smo imali ekipu ovde 9. marta 91. pa je dobar deo snimaka kasnije emitovan na televiziji Beograd kad je nekoliko dana posle 9. marta. To je bilo jedan sad danas pokojni, Šanjik Elemen, on je bio i lokalni preduzetnik i pre toga je držao prvo privatno i pozorište i bio je tako svestan lik i znao je da napravi pare, a i hteo je da se eto, na taj način isto eksponira sa tom televizijom. Tadašnji zakon je dozvoljavao to neku eksperimentalni period u kojem dobijate pravo da koristite frekvencije, mm-hmm. s tim što je uvek bilo nadgledano tada televizija Novi Sad. Dobili smo nekog tutora iz televizije Novi Sad i to su bili početci nekog nezavisnog novinarstva u Kikindi. Kasnije, nakon te televizije, Kipres je izlazio nekih 91. nekih 5 meseci. I tu je bilo onako Gvero, ja, Mila Melank, ta neka ekipa koja je i tada počela, održala se do tih kikinskih 98. I kažem, tada je u toj nevolji, pošto nisu imali mediji, ova tadašnja opozicija, znači Liga demokrate, koja je tu sve bio DSS, reformisti, GSS, su žudili da imaju neki svoj medij, međutim, ubrzo su vidjeli da su se malo zeznuli zato što mi nismo bili njihov medij. Mi smo dobili tu prolaz da konačno krenemo, da dobijemo prostorije u Domu omladine, da okupimo ekipu. Čak nismo ni dobili odmah u prvi mah da budemo zaposleni, ali vremenom smo sa Duškom Francuskim i to uspeli da izdejstvujemo. Ali smo od početka počeli da ih nerviramo, i to, jer je to naš bio takav stav. Znači, nije bilo tu dileme zašto mi radimo, jer većina nas je ušla u novinarstvo zbog tog ambijenta u tim manjim gradovima i u Srbiji uopšte tada, znači te potpunog medijskog mraka, tog zaglupljivanja koje čitaš u lokalnim novinama i ne veruješ kako. Sad, na primjer, Đorđe Balašević dođe u Kikindu i vi nemate opšte izveštaj sa koncerta, zato što on neki neprijatelj države, autonomaš ili ne znam nije šta, što je samo po sebi onako ludački. Od tih banalnih stvari, nisu ni banalne, od takvih stvari pod ovih političkih tako kažem, uzurpacije medije. To je bio termin nepodoban u to vreme. Da, da. I onda smo mi to iz nekog, dobro, ja sam od uvek želeo da budem novinar, ali većina ovih ljudi nije. Mm. Mislim, ali to tako, eto, slučaj se je podesio i namestio da mi 98. već imamo neke, uglavnom svi mlađi, uglavnom već imamo neke, neka iskustva u radu sa medijima i onda smo dobili konačno i dobre prostorije i dobru opremu za to vreme i mlađa ekipa i onda smo od početka uzeli tako da se naravno da pišemo i govorimo o onome što se zaista dešava u Kikindi, jer ti socijalisti bez obzira što nisu imali ili Olovci tu lokalnu vlast, oni su u suštini bili vlast. Zažali su svu privredu, svi direktori preduzeća su bili SPS-ovci ili Olovci, tako dalje. Uvek smo imali mi u Banatu i znaš to, jake radikale, jake odbore Srpske radikalne stranke, tako da smo mi imali o čemu i o kome da pišemo, ali smo sve to ubacili ove naše, uslovno rečeno naše. I oni su od početka, vlast lokalna je bila onako zbunjena. Mi smo ih doveli u
pat poziciju, znači ne mogu baš sada idu đonom na nas, a krivo im je što, što smo mi počeli odmah i prema njima da, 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 da puštamo bodlje. Jel oni obavljaju neku vlast, svatamo im je da ona da, mala. To je veliko pitanje, to je veliko pitanje medijsko i sad mi je zabavno da pričam sa tom zato što imaš i perspektivu 90-ih i sadašnju perspektivu što nekako političke, da, ajde kažemo snage, pošto ih ima nekoliko, očekuju da mediji budu ili sa njima ili protiv njih. Ni jedni ni drugi ne očekuju ono što mediji zapravo treba da budu. Da. Tako da, a mediji imaju te neke tri strane. I sad mi je jako zabavno to da, da mi pričaš to iz ugla 90-ih, pa posle da prebacimo na, na sadašnje vreme kako to izgleda. Pa nenormalno vreme dovodi do toga da mi u nekom trenutku zaista budemo kao u nekom istom taboru sa, sa političkim pa da. Strankama, sa nekim aktivistima, zato što se ono, u suštini živiš u društvu koje je na mnogo načina zatvoreno i, i, i lišavate nekih osnovnih stvari. Jer postoji i, zajednički neprijatelj. Zajednički neprijatelj, ali u suštini ni posle 5. oktobra ovi nisu shvatili ulogu medije zato što su sve vreme nas smatrali kao neke saborce, a u suštini nismo saborci. Jesmo i nismo. Naravno, protiv diktatura, ljudi koji uzurpiraju slobode i sve to treba se zajednički boriti, ali vlast je nešto što je tema svakodnevnog propitivanja i ispitivanja. To je za mene ono osnovno načelo. Da ti onoga ko upravlja s našim novcima, kako se kaže, možeš da ga pitaš svaki dan, čak i bezobrazna pitanja, koliko god da dobro radio. A to ljudi ovde ne mogu da, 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 da pojme, bez obzira da li su izviru iz tih nekih ludih vremena, pa da kažeš da ga donekli razumeš, bilo pod Miloševićem tako, pa sada nisu ni videli ništa bolje, pa još ne znaju. Ali sada je 2023. To je ono što je kod nas problem, što se sad ponavljaju stvari koje smo trebali kao društvo već da sažvaćemo i da krenemo dalje. A to nismo uspeli zbog toga što postoje ove elite, ne samo političke, koje žele da, da, da vladaju masama i da bez mnogo ovaj, znoja i truda domognu se položaja, a pre svega novca. Pa da, ali kao što vidiš, ono, tih 12 godina je bilo dosta turbulentno, ako možemo da kažemo, baš zbog toga što nisu imali kontrolu medija, a sad ovih novih 10 godina, ova decenija koja je prošla tako, sa, baš zbog kontrole medija. Da. Pa i vlast posle 5. oktobra se trudila da neke stvari zadrži onakve kakve su bile, bojeći se toga da se ovi ne vrate, da to je bilo i stalno. I danas imate te neke priče kao nisu Srbi ili ti stalno ništa Srbije, građani Srbije spremni da im se odmah grunu sve slobode u lice, da im daš kao nećemo se snaći. Ko je taj koji će da odredi danas, doziranje? Da, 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 to i danas slušamo, to i danas slušamo od ovi koji su involvirani u RTS-u ili tako negde. Kao nismo mi još spremni da, da, da sve saznamo od jedan put, to je onako jerez prema svom narodu, svojim sugrađenima, no. I probali su na neke načine da te, jer posle 2000. godine su zatekla nova vlast, dosta medija koji su bili ili u državnom ili u tom nekom poludržavnom vlasništu, paradržavnom i to se tako vuklo do, do dana današnjeg i danas u suštini kao Večernje novosti i Politika su nešto privatizovane, ali to je i dalje jako jasno da tu je država iza toga stoji, da su ti neki vlasnici pre svega ono tu samo za papir u APR-u ili da se vode, a u suštini zna se ko, ko, ko je vlasnik i ko, ko upravlja time. Tako da se oni nisu snašli i probali su da, da, da sa tim novinarima koji su navikli ili ti ljudi koji su radili, ako ih možemo nazvati novinarima 90-ih u zatvorenim medijima, u kontrolisanim medijima, su već baš zarani da tako rade. Oni ni ne znaju ništa drugo da rade. Oni ni ne znaju drugačije da izveštavaju sa događaja gde je predsednik opštine nego da mu na neki način kroz taj prilog dižu spomenik. Umesto da vi kada odete na, na, na događaj da iznervirate tog, može da bude najbolje na svetu. Ako je neki događaj, neka investicija sa parama našim, pa vi morate da pitate zašto je potrošeno 100.000, a ne 80, ili zašto je ova ulica prioriteta nije neka druga. I to smo ono imali odmah posle 2000. te rasprave. Svako u, u vlasti gleda kako da ovaj, progura nešto svoje, kako da bude omiljen u svom kraju, ne znam nije šta, pa su tako prioriteti tako određivani.
I mi smo odmah počeli posle 2000-te da nerviramo novu vlast i brzo su nas se onako odrekli. Jer tad smo imali onako baš otvorene sukube sa Dmitrom Šegrtom, pokojnim danas. Vratit ćemo se posle na njega, ako želiš, koji je bio moćan direktor Toze Marković. On je bio SPS-ovac. Da, on je bio SPS-ovac, ali brzo posle 5. oktobra, nekih 8 meseci, kad je Milošević spakovan u Hag, on je malo posle toga prešao u Demokratski centar Dragoljuba Mićunovića. Aha. I tako da je nama od jedan puta kao počelo da nam šalju ovi signali, kao pa nemojte sada više o Šegrtu ili nekim drugim direktorima u Kikindi, koji su i dalje bili moćni, bili su na listama SPS-a i JUL-a i koji su i dalje ono neke radnike, mnoga preduzeća su ostale u tom nekom nedefinisanom vlasništvu, mm-hmm. imaš direktora koji u suštini vlasnika nije vlasnik. I koji su uzbija sindikat, a to je bilo u Tozi sve, čim se neko podigne glavu, oni do najboljeg tehnologa otera iz firme zato što mu smeta, podbunjuje radnike, ne znam nije šta. Tako da smo mi, ono, kažem, počeli su i ta suđenja posle 2000. godine, do 2000. godine smo onako napravili sebi reputaciju zahvaljujući tom Šešeljevom zakonu koji danas mnogi zove Vučićevim, ali u suštini je on bio Šešeljevsko-Julovski zakon, Vučić se nije ono nešto mnogo pitao, bio je mali od palube i sada mu se daje veći značaj, razumljivo da, za pa to dobro, vreme. Bio je ministar direktno, informisanja, gde je to bio zakon o informisanju? Pa ovi koji su išli kod njega, on je sve vreme govorio. Da. Znači, ne mogu sad da ti kažem, zaslušaj me, ali ću ti reći jednog dana kada, a on nije ništa krivo. A dosta medija je bilo po tom zakonu ono, sankcionisano. Jeste, to je ono, onako bilo ovaj, potpuno nenormalna situacija da se medijska, ovaj, mediji prebace na prekršajni sud i da vi u suštini u jednom danu budete osuđeni s tim što vi morate da dokazujete nevinost. Znači, to je obrnuta da. Procedura, jer to je ono kao da vas uhvatio policajac s alkoholom u kolima i samim tim ste već krivi. Na prekršajnom sudu vi pokušate nekako da se odbranite, pa čekate kaznu. Znači, tužilac nije imao opšte obavezu da on nešto ubeđuje sud, zašto smo mi neki ovaj, taj zakon o informisanju prekršili. I onda smo mi to isto pretvorili tako u sprdnju i bilo je neugodno i bilo je onako traumatično nekim periodima te 99. 2000. godine, jer se to razvuklo ti mnogo sudova, ja nisam primao platu faktički, jednu trećinu plate sam primao, ali dve trećine su mi skidali meni i direktoru. Za kazne. Pa za kazne. To su bile onako drakonske kazne, pa su čak i ovi Dom omladine opštinska ustanova, pa je na kraju i opština morala da plaća te kazne drakonske koje je Dom omladine kao izdavač dobijao, aha. A direktor kao odgovorni lice i ja kao odgovorni urednik smo ono pojedinačno isto dobijali te kazne u ono vreme od po 200-300 hiljada dinara po tom nekom slučaju, tako da je to bilo onako ogromna cifra. Ali mi smo to onako pretvorili sve, znači kako smo išli suđenje i taj čovek koji nas je redovno tužio, Rajko Raja Popović, koji je bio tamo početkom 90. sve i ja u Kikindi, predsjednik opštine i direktor radio Kikinde i urednik lokalnog lista. Na neki način smo ga navukli, da tako kažem, jer primio se, jer smo ono, na početku se povodili onom feralovskim, ono ko ne zna za šalu, treba ga ozbiljno zajebavati. I to nam je bilo onako od početka. Znaš, više ne znaš, gledaš te jadne sudije kako se muče, moraju nas da osude. Sad je njima gvalio neku vrući krompir, oni su pre toga kako su sudili, znači prekršajcima, ono da šta, uglavnom su žene. I sad jedan put dolazimo mi, koji smo očigledno ono, politički protivnici režima i oni moraju da nas osude šta god da imaju u svojoj glavi. I onda smo tu celu, kažem, scenu sa tim zakonom, sa tim sudijama, sa tim našim stalnim tužiocem, sa advokatima koji su njega zastupali, pretvorili jednu veliku sprdnju. Jeste da je to imalo konsekvence na nas neke, eto tako, i novčane. Ali opet... A čekaj, reci mi sad jednu stvar. Sad, taj deo mene da. Sad interesuje. Tebe on optuži i ti dobiješ prekršaj i dobiješ, on dobije da je to završeno, ali tako? Da. I sad je to nekih 200 hiljada. Da. Što treba se isplati u XY rat.
Družite drugi put, šta se dešava? Dodaje se na ceo zbir. Dodaje se, da. Ne postoji ono kao da skalira prekršaj, kao, znaš, kao nemaš neke bodove, povratnik, pa, znaš, da, ono, da, u tom nekom i zbiru. Oni su ono posle 10. presude imali to u svojim, ovaj, kako da kažem, rešenjima o kazni, da smo ono, recidivisti, pa da povećavaju ove kazne, ali drugačije je bilo, mislim da smo tako 10 puta na krivičnom sudu, to bi zaista ono doživotno. Bilo doživotno. A ovde su svi bili ono u neprilici, i te sudije i svi, naš mali grad, onda smo mi od toga pravili, svaki put dođe 100 ljudi, ovaj, i sad prekršajni sudovi su mali, pa nema to, to su obično kancelarije gde može 4 čoveka da stane. Onda smo prvo suđenje, ova izašla u susret da bude u glavnoj sudnici osnovnog suda u Kikindi. I tu se zeznula, na kraju više nije ovaj, želela, zašto smo mi napunili salu, to je bilo onako prilično neprijatno za njih, jer ovaj, i kažem, da se vratim sad i posle 2000. godine, ono sa novom vlašću je došlo da na nas krenu tako ti moćnici koji nisu pali, koji su promenili stranu, čije smo mi ovaj, greške, da ne kažem zlodela, ovaj, podsjećali. E, onda su oni svi okrenuli protiv nas uz nekako saglasje ovih vodećih ljudi iz DOS-a, jer smo i njih nervirali. Mm. I taj neki tekst na prelazu, ono, kraj 2001. godine, gde sam ja njih pobrojao sve u tom, na trećoj strani novina i te bivšu vlast i sadašnju vlast i sve ono što smo znali, što smo ovaj, pisali. Svako je gledao da u tim prvim mesecima nabaci neki sebi posao. To je ono što smo mi imali drugačije ovaj, poglede na život posle tog dana D. Da. I mi smo imali neke ideale i mislili smo, ja sam zaista samo želeo da u mom poslu ono, uspem da bez tih pritisaka, bez, tako da kažem, ono podapinjanja, da uspem da osnovim svoje novine, da probam da imam štampariju, znaš što, to mi je bio san u tom trenutku, uopšte nisam razmišljao da će se desiti takve stvari, da mi moramo ponovo iz početka sve da se borimo za osnovne slobode, za... Da si išao niz laku, možda pa, bi imao štampariju. To dan danas... Pa mislim i 2000. godine sam želeo da budem, ja sam kasnije bio ono nešto ovaj, u dva navrata kandidata ovih malih građanskog saveza, ali to mi je bilo više kao nekako osjećao sam unutrašnju obavezu da pomognem to, ovaj, tom nekom malom krugu, ovaj, kako ih zovu građanista, u našim malim mestima koji su preživjeli 90. Znači od 90. godine su jasno imali svoje antiratna gledišta i antinacionalistička, ali 2000. godine, mislim, u tom trenutku sam ja bio sigurno među ti 20 čoveka najpopularnija u Kikindi sa ove strane. Ali mi nije padalo na pamet da ja sad nešto preuzimam političke funkcije, niti sam za tim žudeo. Ali generalno ali su oni su se plašili toga, ja sam 5. oktobra bio u Beogradu i ujutru smo došli u Kikindu, ja sam se odmah zatvorio u redakciji, pošto smo morali da izdamo novine, ali su već u Radio Kikindu i komunu upali ovi kao demonstranti i predstavnici DOS-ove vlasti. Da preuzmu. Da, i već je ono, taj dan tom nekom policijskoj službi na ulazu u zgradu je papir, ako dođe Bodružić, broj, oni su mislili da ću ja sada odmah da dođem, da kao zauzmem ja drugi medije. Nije mi palo na pamet, ali oni su očigledno mislili na to, da je to moja želja. Ne, meni je bilo želja da Kikinske stabilizuje se i da ja u to vreme su neki od mojih kolega, Vukašin Obradović u Vranju, bio je ovaj Petrović u Smederevu, Jovane Polić-Ćale u Kovinu, su dobili štamparice male, znaš, i to je onako meni bio san. Da imam svoju štamparicu, da mogu da štampam novine, da mogu da štampam i nešto drugo od ovoga. To mi je bilo onako ideja vodilja, nikakva ono,
satisfakcije u smislu da imam neki položaj vlasti i to, ali sa današnje tačke gledaš, možda sam negde i pogrešio, možda sam zeznao i svoje sugrađane, možda sam ja treba nešto više da preuzmem odgovornosti, a da ne prepuštam ovima koji se ali mislim da, mislim da to sad vraćati tako film kao da li si nešto mogao drugačije. Ja, mnogi su se ljudi, ne samo ja, mnogi su se ljudi koji su se borili, koji su zaista izvorno demokrate i sve to, su, nisu imali ambicije da budu nešto. I onda ti otvoriš prostor za neke koji se pojave tu, a tu se svašta pojavilo. Uf, znači, pojavilo se to oko 5. oktobra, da. Oni koji tapšu. Da. No, i meni je danas ono kad kažu, znaš, kad smo šetili, ono 96. 7. znaš, sad ispada kad izračunam koliko njih govore, da je nas bilo onako po 2-3 hiljade svaki dan, a bilo nas nego ono, bude nas po 50, sičeš zima, ono, 96. 7. i znaš, po onoj zimi iznosiš zvučnike, nešto puštaš, muziku, ajmo u šetnju, pa biraš manji krug da izgledaš smešno, da. Znaš, po ono, ovaj, policija svuda oko tebe, ja kažem, čoveče, da je toliko bilo vas, tih ljudi koji mi danas govore, znaš, kad smo šetali, ne bi Milošević doterao do 2000. godine. Da, da. Ali tako je bilo i posle 5. oktobra. Ali to što se izdešavalo, to je ono što ljudi recimo ne mogu da percipiraju da gomela ljudi koja se okoristila od 5. oktobra, zapravo gomela ljudi koji su uopšte nije borila za demokratske promene, nego su samo iskoristili trenutak, to je broj jedan. A broj dva, da neki ljudi koji su bili delimično u tome, su se tokom tih 10 godina spalili, bili izlomljeni, kao što si ti ispričao, ali bilo je mnogo još u preduzetničkom domenu, poslovnom, ovakvom, onakvom, jako mnogo ljudi koji su bili stručni u nečemu sitnom su doživjeli tragediju, onda su njima prosto neki od tih pozicija su im omogućili da prvi put žive kako treba. Kako treba, da. I to je razumljivo, ljudi gladni, oči gladne. Bili su gladni. Da, da, oči gladne. Bili su gladni i onda je taj deo malo delovao običnim posmatračima sa strane, njihova životna promena da. Je delovala kao prevelik kontrast onoga da, ono što su bili da. Pre toga i onda kao, eto, vidi kako, da. Šta sad treba, ostane slepac i dalje kad se desila promena vlasti. Mislim, prosto su živjeli drugačije. Ali me sad čudi kako male sredine sada ne vide 10 godina. I ti, ja znam u Kikindi i znaju ovi po drugim mestima. Kako nema sad tog senzibiliteta? A nalazim da je zbog straha. Jer ondašnja vlast nije širila strah. I ti si mogao već posle pola godine da kažeš, gle ovo, već su postali jagnjeće brigade, a tek su došli na vlast, već su se navikli na službene automobile i sve to. Bila je neka sloboda da smo mi u Kikinskim pisali o tome ako neko uzme službeno auto pa čikne negde pa ga stavimo u novine. Van radnog vremena prekršio si sve i što si morao da uzimaš službeni auto i što se to krilo uopšte i sve to. A danas imate onako eklatantne primere, onako zloupotreba i svega toga, ali ćuti komšiluk. Zato što su ovi ja radikali da su koji... Bukači su podmireni. Moguće i to. Moguće i to. Znaš, imam utisak da su ti koji to postavljaju takvo pitanje, da su sada podmireni. Čuje se tu i tamo. Čuje se tu i tamo. Ali, znaš, ti vidiš da je neko ono, ne baš darena budala. I, da, preskačem, ali to mi je isto kada govorimo o razlikama između 90-ih i sada, to je jedna bitna razlika, to je što je lokalna scena i politička, ali pre toga i medijska, potpuno uništena. To sam teo da ti pitam najviše, znači da. Vezano za ono kako je bila ta mala lokalna scena. Ti si 96. Bilo vezano u ANEM. I da, to lokal pres su bili štampani mediji, ANEM je bio elektronski mediji. I ta mreža je zaista onako funkcionisala. Sad sam pre neki dan bio u Kragujevcu na proslavi Glas Šumadije, to je portal, 5 godina već postoji, Jovanke Marović, Nikolić. A ona je u ono vreme 90. radila kao i svi u svetlosti, nezavisni svetlosti iz Kragovica, koji je bio onako ozbiljan nedeljnik lokalni. I onda sam se podsjetio kakva je to ekipa bila u Kragujevcu, u Valjevu, i mi nismo onako bili za pocenjivanje u Kikindi i tako dalje. I ti lokalni mediji su
ubadali onako u metu, jesi ti imao s Miloševića i tih polovinom 90-ih kao nekog neprikosnovinog autoriteta kod većine građana. On je zaista bio čvrsto omiljen kod dobrog dela populacije. Mm-hmm. Ali je imao kao i svi ove svoje male po lokalima koji su krali, varali, muvali, petljali, ponašali se ovako onako i jednostavno 96. se vidi na izborima da Milošević na saveznim izborima dobija neke glasove, da njegovi kandidati na lokalu te glasove ne dobijaju, nego da oni odlaze negde drugde. Baš zbog toga što su postavili lokalni mediji koji su govorili gledaj ovaj kako se ponaša. Ne možeš da pucaš visoko na ovoga, ti treba da se baviš svojom, svojim gradom, svojom sredinom i da tu, to su ti teme. I u suštini se otvara oči ljudima i ljudi su lakše se odlučivali da kazne te lokalne moćnike iz SPS-a i Jula. Mm. A sada ne postoji ta lokalna scena koja će ove silne naprednjake koji su 10 puta i gori od onih socijalista. Ja se šalim, ali tako je. 96. opozicija pobedila SPS na lokalnim izborima u Kikindi, a danas da se pojavi ta lista SPS-a, ja bi najpre za nju glasao. To je pomalo onako ludački, ali ti si tada imao, ne znam nija koji procenat njihovih kandidata koji su bili neki uspešni direktori, održavali svoje firme fakultetskim diplomama sa znanjem tehnologa koji su znali proizvodnju, koji su znali tržište, ali su bili isto oportunisti, snishodljivci, nisu hteli da se zameraju kraduckali, nisu smeli da se zameraju Miloševiću, pa su prihvatili da budu na listi. Pa je izgubio od našeg nekog koga smo jedva navatali, ne znam nija, da bude kandidat. Pa ga ovaj smlati. A onda vidiš ovog našeg, nemaš s čim da ga, da ga udeneš, ne zna ništa da radi, samo je opozicija i ništa više. A ovo je neki stručnjak koji je znao, njega je trebalo ono osloboditi toga, ne moraš nikom da služiš, budi stručnjak, radi, budi tehnolog, ne moraš da budeš u vladajućoj partiji da bi održao svoje direktorsko mesto. I onda kažem, koliko smo od tada regresirali u svemu. I da se vratim na tu lokalnu scenu. Znači, ovaj je uvideo da ta lokalna medijska scena može da ti sluši vlast bočno. Znači, od jedan put dođeš samo u situaciju da si pogubio sve gradove i to odmah menja situaciju i na globalu, je li tako? Ali ovaj je smlatio sve. A dobro, ali je to uglavnom smlaćeno sa financijski, sa onim malim, lokalnim konkursima za finansiranje medija, ono što svaki lokal sada raspisuje i tebi su praktično svi mediji u službi opštine. Da, i ne možeš da, mi ne možemo na tim lokalnim konkursima da prođemo. Znači, to je ta razdelnica 2015. 2016. kada su ovi skroz podivljali. Znači, dotle su se još i trudili da nekako glume demokratiju i da pokušavaju da ne idu baš džonom na nepodobne medije, tako da kažem, neposlušne. Mm. Ali su posle 2016. krenuli potpuno otvoreno da sve zauzmu i od onda mi, na primjer, nemamo više prolaz na konkursima, mada su, mislim, i dalje, bez obzira na sve naše mane, najbolji mediji sa najviše kvalitetnih novinara u Kikindi i ne možemo da dobijemo oglase javnih preduzeća, to što je bilo kod Demokrata i pre toga normalno da svi mediji u lokalu objavljuju te neke oglase o licitacijama državnog zemljišta, o lokalima ili tako nešto, to je bilo... To je, onda te ugušete... Ignorisanje. Ako nađeš neki prolaz do nekoga da ti neko da reklamu, taj onda doživi da mu zakucaju za mesec dana. Znači, mi smo imali, to će većina ovih slobodnih medija izneti kao fakata, to je da smo svi imali te neke reklame koje nismo puštali, a plaćali su nam ljudi jer su morali da odustanu. I onda su meni isto tako iz tih nekih firmi kao, mi ćemo ti platiti, ali nemojmo da nas puštaš. Tako sam došao ideju, kad više smo ostali bez reklama, da jedan broj obavimo sve reklame, da ih uvalimo u nevolju.
pa da ih reketiramo na taj način, znaš, pustit ću ti reklamu, pa ću ti napraviti problem kod naprednjaka. Bilo je to, kako se to zove, soprano novinarstvo. Da, da. Naravno, da, nismo da, mogli da to, platiš da ti ne pušim reklamu. U suštini se to svodi, znači, kod nas još imamo ovog koji je visoko pozicioniran, Milenko Jovanov, koji onako ide, vidi negde, vidi reklamu u našim novinama i onda ide ili nekog pošalje ili on jednostavno nazove tog nekog i znači ja mogu sada, ne želim da ofiram te firme i oni bi imali problema, to sam da budem lojalan s te strane jer su u nekim davnim vremenima se reklamirali u našim novinama i kasnije su i pored pritisaka naprednjaka hteli da se reklamiraju pa su u nekom trenutku odustali, čuvam ono kao njih da ne budu to, ali mogu, ono, kad prođe ovo zlo, da navedem tačno 4, i to su veće firme, i nisu sve, ono, da su samo kikinske, nego su na nacionalnom nivou, imaju neke ekspoziture, ali ljudi jadni ne mogu da se odbrane od tog pritiska i, znači, najjednostavnije, ja kažem, pa imamo potpisan ugovor, platit ćemo mi do kraja ugovora, samo nema više da objavljaš našu reklamu. Tako da su oni na taj način finansijski su potpuno onemogućili normalan rad medija, nema više ovih stranih donacija kao što je bilo, znači Evropa je kao mi smo kandidati za ulazak u Evropsku uniju, znači mnoge evropske donacije i ta pomoć ide preko države, preko ministarstava, što bi bilo i što jeste normalno da je društvo ovo naše normalno. Da, institucionalizovana priča. Da, i onda vi jednostavno kad ste u takvoj neprilici nemate više od čega da radite. Ne možete ljudima reći ajmo idemo, borimo se za slobodu, pa radimo, entuzijasti smo, ne možemo bez para. I naravno i strah taj koji svuda prisuta naročito u manjim sredinama gde vi možete čak toliko da širite strah da ove trafikantkinje se uplaše pa naše novine drže negde u malom mestu je normalno da tog dana tako je bilo kod nas. Mi smo sad i ostali još jedini grad u Vojvodini koji ima dvoje novina. Duške i Kikinske sada nekoliko meseci ne izlaze, ali ćemo ponovo pokrenuti. Ali je taj dan kad izađu naše ili ove druge novine, taj dan na svim trafikama, to su najpredavanije novine. I naravno da i ovi prodavci drže to na najlakšem mestu i zašto ljudi to jutro to najviše uzimaju. I sad nas negde gurnu tamo, ja kažem, što si nas tamo stavili? Pa kao nama su rekli iz firme da samo ovi koji su platili mesta, to su obično ove šarene novine, informe i to, a i suštini oni shvataju sami da je to neki, da je to neko zabranjeno voće, da to zaista može njima možda da stvori problem u trafici, prodavcu, zašto prodaje naše novine, mislim, dotle je došlo. Da, ali taj ceo mozaik malih stvari dovodi do sve ukupne neke slike da si bukvalno ono, kao da nemaš kiseonik. Da. Znaš, ali bukvalno je najveći deo toga krenuo sa obesmišljavanjem medija. Da. I sada ono što je evidentno, to je da ovo što na lokalu postoji, većina je ono pod potpunom upravom naprednjaka, vlasti lokalne, neki možda i nisu, ali znaju dovoljno dobro koji su im koordinate dokle smeju da se kreću i ne zalaze ono, u politiku. Sad ispalo da kao nećemo da pišemo o politici, mi se bavimo samo životom, pa politika je isto deo života, mislim, politike kod nas u Kikindi sada ne postoji javni prostor da ja, na primjer, mogu da organizujem tribinu, da dovedem tebe za gosta, da ne bude politička tema, da bude društvena tema, da bude slobodi medija, da pričamo o nekim drugim stvarima. Znači, ne postoji javni prostor koji mi možemo da uzmemo sada u Kikindi da dovedemo goste. Zabranjeno je da se drže tribine u Domu omladine, bivšem sad i kulturni centar, pozorištu. Pozorište lokalno naše Kikinsko je uvek za vreme kampanje zarađivalo pare, zato što svaku kampanju iznajmi pozorište i plati pozorište za predizbornu konvenciju. Prostor je tome namenjen, svi su dobrodošli. I sad su ovi smislili 2016. to je ta prelomna godina, predsednik upravnog odbora, kaže, nema više u pozorištu politike. Kaže, čoveče, u pozorištu od antičkog vremena ima politike.
A druga stvar, ovo ti lišavaš svog upravnika koji zaradi neke pare, ovako je pozorište i kultura su uvek u zapečku, pa pusti i da oderu ove, kada dobijaju iz budžeta pare za kampanju, da im naplati 500 evra, ne znam, nije korišćenje sale. I tako da je to došlo do tog nenormalnog sada fakta u Kikindi, da vi čekam leto da bi mogao kod tamo nekog spomenika Norvežanima da ima mali amfiteatr da organizujemo tribine. Jer ne smem više ni da dovodim u nezgodnu situaciju ni par vlasnika kafića gde možeš da održiš neku tribinicu, ali nisu to uslovi za tribinu, ali ajde ako je takva situacija, ali onda razmišljam i o njima. Mm. Ja sutra će doći, tako je bilo, kad smo, ne znam pre koliko godina isto imali u jednom kafiću, naravno sutra u ponedeljak je već došla neka inspekcija da ga češlja, da ga... Znači, to je sve sada postalo onako... Sve to nekako postalo i 90-ih, tada je delovalo strašnije i opasnije, a nekako... A zbog strane slobodnije i relaksanije, ja se nisam... Ne slobodnije, ne mislim da je bilo slobodnije, nego... Nekako je gomila ljudi 90-ih bilo varijanti, nemam šta da iskupim. I to jest, da. Znaš, kao, ja imam utisak i dalje da su 90-te bile mnogo teže od ovoga sada, zato što sada koliko toliko ljudi imaju neke naznake normalnog života, da. I nisu spremni te naznake da izgube. I onda je mnogo teže, znaš, nekom... Da. Su ljudi bili u varijanti sve ili ništa, nema veze, pičko. I dobro, ostala inercija, znači ti si imao društvo koje je bilo na mnogo načina savremeno i 80. godina, znači u korak sa svetom. Generacije koje su odrastale na rock'n'rollu, koji su završavale dobre domaće fakultete, koji su imali u glavi šta je to sloboda, demokratija, čemu mi težimo posle jednopartijskog sistema, i ta veliki broj ljudi je stvarao taj, kako da kažem, možda meni privid slobode, u suštini stvarao nadu i da može da se stvari promene i da ti u svojim sredinama možeš i dalje da organizuješ nešto, da se okupljate, da ljudi ne bendaju ove koji prete, ne znam nija šta. A s druge strane, socijalisti su isto u svojim redovima imali ljude koji su bili školovani, koji, kažem, ponavljam, bili su na neki način oportuni i to možda plašljivi s obzirom to, ali su imali neke bočne kanale gde su oni znali da to mora da dođe kraj i znali su da život mora i posle toga da traje, da bi sebe obezbedili. I dovoljno su daleko videli da znaju da će Milošević isteći rok trajanja, a da će istovremeno oni na taj način kupiti neki sebi normalan život posle toga, da nisu do kraja bili zlikovci. Mhm. I, a to je opet do obrazovanja i do svesti o svetu oko sebe i o planeti, gde i šta je. Ovo su, ne znam, ja gledam po svom mestu, ovo su pustoši koji nemaju, koji malo toga znaju tu tehnologiju neku vlasti, da kao, ali nije ni to tehnologija vlasti koja je, kako da kažem, kompaktibilna sa demokratskim uređenjem. To je kao, znam da organizujem sigurne glasove, znam da organizujem, ne znam, nija... kako ćemo se organizovati na biračkom mestu, kako ću obezbediti, ne znam, nija 20 glasova u skupštini, to, ali drugo ništa ne znam. Ne znam kako funkcioniše uprava, ne znam kako funkcioniše javni sektor u gradu. Ali njima najvažnija stvar kako ostati na vlasti. A u tome su najbolji trenutno. I zato su napravili, znači, uništena je politička, medijska scena, naročito na lokalu. Ja sada ne vidim način kako da mi dođemo do neke situacije da opet uđemo u period kada će moći ovo društvo da u tom smislu povećava demokratske kapacitete. Ja mislim da ovo sada dolazi do tog trenutka da samo čekamo da se to samo sebe uruši i da se nadamo da se neće pretvoriti sve u anarhiju i ludnicu. Mislim, mi smo prešli u tu fazu odavno da čekamo neki deus ex machina, varijantu rešenja problema, znaš, da. Mislim da će to sad samo
tako da se nešto desi i da će nešto se promeni, jer sistematska promena potpuno deluje nemoguće sa kompletnim obesmišljavanjem svega. Jer oni su trenutno politička sila koja je kompletno usmerena samo na jednu stvar, to je ostanak na vlasti. A i ne postoji, ako gledamo sportski, ne postoji drugi tim koji može da im parira u toj utakmici. Znači, ako bismo sada zamenili upravu državom, društvom, sistemom, znači, moglo bi se da se kaže, ej, za to postoje kvalitetni, školovani, pametni ljudi sa boljim idejama, sa ovim svojim. Ali ti kad razumeš da je preduslov za to ta jedna utakmica u domenu dobijanja vlasti, ti shvatiš da je to potpuno besmisleno. Znači, oni su Manchestera, ovo je ono tako neka treća liga. Znaš, zvezda iz Uskog sela moja. Opet se vraćam na 90. Znači, to nedavno smo pominjali, 96. opozicija pobedila u gradu Kikindi i tada su posle toga svi načelnici uprava u opštinskoj upravi ostali na svojim mestima, bez obzira što su bili postavljeni od SPS-a. Ja mislim da je jedan samo neki baš koji je bio zilot promenjen, a ovo ostalo su ljudi koji su radili tu u opštini, koji se razumeju upravo. Kvalifikovani su za komunalne delatnosti, za društvene delatnosti, za sve ono što podrazumeva opis načelničkog posla. I danas imate ljude koji ne znaju ništa o gradu, direktori su to plana, svi imaju lažne neke diplome, mislim, nisu lažne, priznate su, ali su to neki fakulteti, mega trend Bijeljina, ne znam nija šta, koji su, eto, nosepikvoni ovde i vi vidite da imate posao sa ljudima koji, pored kojih ste srećni što uopšte imate vodu. I sad uopšte ne postavljate pitanje da li ona ispravna, nije. Imamo. Evo i to je dovoljno. To je meni onako razlika. Ili ja isto 90. ne želim da neko, ili ja, mi smo prošli to. Taj mrak, to siromaštvo, taj neki, ti ljudi oko tebe. Osjetokom bombardovanja samo. Nadešte, ali ono i 90-ih, to ljudi danas ne mogu da pojme, znači ja sam prisustvovao 3-4 puta tim scenama u kafiću kad neko vadi bombu, jer tad su ljudi dolazili sa ratišta, su bili nešto naoružani. To je bilo baš onako ludačko vreme, da je moglo preko noći nešto da ti se desi. A s druge strane, opet je ova druga strana, ta zdrava Srbija, bila mnogo ljudnija, i imala taj potencijal da su je sačinjavali ljudi koji su znali nešto u svom poslu, koji su imali reputaciju u svojim gradovima, u svojim sredinama, koji se zaista u tom trenutku nisu, i što kažeš ti, možda nisu imali šta da izgubili, nisu se bojali tih nekih stvari, od malih privrednika. Ti kažeš da je bila mnogoljudnija, ja mislim da nije bila mnogoljudnija, mislim da je bila samo glasnija, da su mogli više da komuniciraju i da su mogli da se međusobno povežu, da je sada... da je i dalje mnogo ljudna, samo da je drastično utišana. Ja mislim da taj odlazak iz zemlje, ja sad kad gledam fotografije, a to mi je valjda jedna od stvari na koje sam i ponosan što smo radili toliko dugo i što radim u redakciji, što imam jedan period istorije Kikinde zabeležen i u fotografijama i u tekstovima. Ti kad izvadiš sada iz 90-ih, ti sad na fotografiji ako 10 ljudi, ajde da kažem neko je pokojnik, ali od ovih naših generacija nije, nego ti vidiš da od tih 10, da 7 više nije tu. A možda i čak i više od toga ako računaš da nije više u Kikindi, da je u Beogradu ili u Novom Sadu. Znači ti u malom mestu Kikindi ti više... Teško je sada, evo, mi smo do nedavno, do pre koje godine imali uvek i stranice na mađarskom jeziku, ali ja jednostavno posle, pošto su ovi koji su radili sa mnom ostali ili prešli na druge poslove, ti više nemaš decu koji znaju dobro mađarski, a koji su još raspoloženi da budu novinari. I jednostavno je, nema je, gotovo, otišli, nestali. Tako i ovo. Ja kad pogledam to našu redakciju, znači,
ko još manji deo je ostao u Kikini, znači za novu godinu na šalju, znači Šanji, Sabo, Helena, svi su sad našli tamo, znači sa podadicama su u Švedskoj i Norveškoj, to je već tri člana, gledaju u Novom Sadu, Srđe Tešin je u Kikindi. Ja sam tu na između Beograda i Kikinde. Znači ti jednostavno od one ekipe većina više ne živi u Kikindi. I nije samo problem što ne živi, što je otišao u inostranstvo, nego što su zaboravili Kikindu, otišao u Beograd, Novi Sad. I to je ono još jedna od stvari koja je, mislim da je sa ovim režimom dobilo ubrzanja, to je ono, metropolizacija Srbije, znači ajmo svi. A to je njihova svest, znači ta... Ali je globalna stvar, ako nas je samo na steroidima. Jeste, da, jeste. Mnoge stvari kod nas koje su loše su se nakalemile na ove loše globalne da, stvari. Da, da, to su dobili, to krivo strašno. Da, da, da. Da, da, da. Jer mi sad imamo ludačko onako suda, znači Amerika je klecnula sa Trumpom, a kamoli nećemo mi. Sad mi imamo sve te ono... ludačke preduslove, još se sad navali na sve ovo što dolazi ludačko sa zapada. Propustili smo deceniju kada je svet pičio ono... E, to je najgore. Znači, tih 10 godina koliko smo zakasnili za svetom, i ne samo da smo zakasnili, nego su za tih 10 godina oni napredovali još. I onda mi kad smo hteli, ajde mi da se normalno, svet je otišao poludeo. Nemaju više vremena za nas. I to je doprinulo da dođe i ovakava konstelacija snaga da se složi da ovi neki bivši ponovo dođu na talasu isto tog populizma i tako naravno i nesposobnosti ovih vlasti koji su došli posle 5. oktobra, ali opet sa ove tačke gledišta, ono, gledaš i tog Tadića i Koštunice, to je Periklova doba demokratije u odnosu na ovo. A bilo mnogo stvari koje nisu valjale, koje su bile i ponovo i napravili su teren da dođe ovaj. DJ Vučićević je bio poštovani urednik presa za vreme vlasti DS-a i DSS-a i ovih. On sami početci, rani radovi. Pa, mislim tu 2004. 5. 6. Se, ono dok je radio u presu, naš DJ Vučićević zagađuje, ali ne dira Tadića Koštunicu i zato vozi džip. I ono vreme on vozio neku džipčinu i furao se da je ono, kako se zove, bogati novinar. A pisao gluposti i onda, kao i sada. I onda su oni napravili monstruma koji je tek postao pravi monstrum sa ovima. Nisu uspeli nama da pomognu, znači da pomognu profesiji da se izbori sa svim tim. Svuda u svetu vi imate ludake koji zloupotrebljavaju medije za neke svoje interese. Imate, uslovno rečeno, loše novinare, odnosno propagandiste. Svuda. Ali svuda imate jak taj, kako da kažem, esnaf koji dalje održava to novinarstvo u tim okvirima u kojima oni mora da bude. Da ti je najvažniji javni interes i tvoj kodeks. I da se, da u suštini... ne podlegneš, znači, propagandi, ne klecneš kada treba da živiš malo teže, jer svi smo mi, kako da kažem, na udaru tih podmićivanja i svega onoga što bi želeli da urade ovi moćnici sa nama, da bi mogli da dobiju prostor i neku, ne samo propagandu, nego pozitivne objave i tekstove u novinama. I sad je bitno da ti imaš i to neko zdravo jezgo da bi mogao da saniraš ovo što se dešava. Nije to samo kod nas, da postoje tablidi, da postoje ljudi koji će zgaziti profesiju da bi... A da, ali imaš situaciju, znaš, mi nismo došli do toga da izgradimo društvo, da društvo bude imuno na takve stvari i da onda određeni segment budu tabloidi, žuta štampa i sve ostalo, da. Nego smo mi imali situaciju da zato što se najviše para zbog uticaja na društvo sliva u tabloide, tabloidi postaju najdominantnije. Da, najuticajnije. Da, i najuticajnije, znaš. To je ono što je problem, što i u engleskoj tabloidi imaju mnogo veći tiraž, ali nisu najuticajniji. Najuticajniji su ozbiljni listovi, zato što ih čitaju uticajni ljudi, zato što ih čita ne samo elita, nego pismeni i oni koji žele prave informacije. Jasno se to zna
tamo da do koje granice može da ne da se ide, nego da društvo ne može da podivlja toliko da veruje takvim prizemnim medijima. Znači imate društvo koje može da ima mehanizme da odgovori na te stvari koje nisu normalne. Kod nas M je društvo neizgrađeno, M smo sve vreme u suštini davali vetar u leđa takvim tipovima poput DJ-a i takvom poimanju opšte novinarstva i medija u nekom društvu. I sad su i ti veliki klecnuli i sad se polako vraćaju i Guardian i svi ti, znaš, uz podršku neke publike koja želi kvalitetan izvor informacija. Pa mislim, i ono što sam malo pregovorio o lokalnim medijima, tu nismo mi tu jedinstveni. Ovde je zgaženo to voljom vlasti, režima, ali u sve to ide i ova, kako da kažem, savremena civilizacija, tehnologija, tako da su veliki mediji na zapadu, u Engleskoj Americi, pojeli male. Jel može internetom sada da dođe svuda. E sada se dešava polako opet obrnuti proces da ljudi žude ponovo za starim svojim lokalnim stanicama. Neko je skoro rekao kao sve u životu imam veliki ono pendulum, ono kao... Da. Znaš, kao ode na jednu stranu, pa se vraća na ovo. Ali dobro, to je valjda... Da, to sam teo malo pre da te pitam kad si pričao o javnom prostoru, znaš, da li je jedno od rešenja digitalni prostor? Pa jeste, ali je problem u tome što oni koji imaju para i koji su već zaposlili te pozicije, mogu i tu da te, kako se zove, skrate, zabrave. I za to treba neke para i neka produkcija. Naravno. Za to ti trebaju ljudi. I ja sam zbog toga, na primjer, Kikinske nikad nisu imale ozbiljan sajt. Zato što za ozbiljan sajt ti moraš da imaš posebnu redakciju. I većina medija kod nas, na primjer, lokalni je nego tako se izbrukalo, zato što su sajt zamišljali kao, ajde, imat ćemo i sajt i onda ćemo reciklirati sadržaj. Isti ljudi će, prvo si napravio nezanimljiv sajt, već i nešto što si već objavljivo i to gurno tamo, a drugo si, to kažem, opteretio svoje novinare koji ne mogu da rade dva posla. Da, tako da evo sada sam imao situaciju tako sličnu, pričao sam sa prijateljicom koja je dala intervju za Politiku. I rekao, baš ti super ovaj intervju, rekao, ajde da, hoću da je dovedem u podcast. Rekao, šta te što je kratak? Kaže ona, pa nije bio uopšte kratak, kao baš smo se lepo ispričale nas dve, ali kao, to je na kraju tako izašlo. Ja rekao, pa što je skraćeno? Kao, pa zato što, kao toliko je prostora bilo. Rekao, čekaj, što onda... ne bude sajt na prvom mestu, da. A ti onda skrati i uzmi šta hoćeš za štampanu novine, za verziju, da. Pusti bre dugačku formu na sajtu, nek bude sajt na prvom mestu. Da. Mislim, ja nisam sada neki, tako da kažem, zaglibljen u prošlosti, nadam, volim novine, volim da i dan danas čitam izruke, ali koristim se svim ovim tehnologijama i uopšte ne zameram i mislim da mogu i novine i časopisi da prežive. I preživaju i radio i televiziju i internet i dan danas postoji, a mada su rekli da će nestati, ili tako, pa onda ostaće i novine, samo što trebaju da menjaju koncept i da se prilagođavaju onome što sada danas postoji, a to je dominantni internet i ne treba ti sutra šta vredi što ja sutra objavljam sastav timova u sportu ili ne znam, ni ja objašnjam šta je bilo na utakmici, to je pase, to je gotovo. Znači ja moram sutra na ujutru da donesem neki novi sadržaj koji će biti razlog da neko kupi novine, a to su analize, komentari, neki novi ugao iz kojeg ćeš moći prepodne da neko kupiš, da kupi te novine. Znači da podigneš taj štampani deo znači već si samim tim znaš da ne možeš da imaš tiraž da ti sad nešto zarađuješ, ali možeš na drugu stranu da ti kompenzuješ to i da u suštini izvlačiš dobit na neku treću stranu, znači da te čitaju ljudi koji imaju u glavi, koji su utiču na društvene tokove i da im pružiš nešto što nemaju na internetu, znači internet je sada preuzeo sve brza informacija, osnovna informacija, sve to cool,
Naravno, internetu isto postoji komentari, analize, intervjuje, ali ti možeš to opet da spakuješ u novine, jer danas imaš opet veliki deo stanovništva koji bez obzira na ovo brzi razvoj tehnološki i dalje navika je čudo, žele da čitaju nešto sa papira i mislim da će to još trajati neko vreme, naročito kad znamo koja je starosna struktura stanovništva, naročito kod nas, da ljudi ono 50 plus, da su oni najveći deo populacije taj, stariji od 45 godina, ili tako? I aktivno biračko telo. Da, i to je i aktivno biračko telo. Da, jedna anegdota sada pre bilo, kad dođeš na biračko mesto i kad vidiš klince, ovi su 100% iz opozicije neki to. Sad kad dođeš na biračko mesto, kad vidiš neku deku, baku, vamo tamo, to su ona stara opozicija koja je sada ostarela i koja čuva kutije, pošto ovi mladi ili su nezainteresovani ili su se učlanili u ove neke partije na vlasti ili su u ovim desničarskim hajduči koja želi da ono... A i to je klatno. Da, i to je klatno, da. I to je klatno postalo. Gde su sada lokalni mediji? Ne znam koliko sada iz ugla Nunsa i koliko pominju si Vukašina u prošlosti i ostalo. Gde su lokalni mediji neračunajući Kikindu? Po kanalu. Ako govorimo o pravim medijima, znači ono to je sada nikad više medija nismo imali, znači kad pogledate APR registar medija, nikad više medija nismo imali, naročito ovih portala i svega ostalog, a čak i ovde ekspanzija i televizija i novina imamo onako iznad evropskog proseka po glavi stanovnika, ali to ne znači da imamo raznovrsnu scenu i da imamo bogatu scenu i da građani mogu samo ono da uživaju u takvoj sceni, da biraju sebi onako da pronalaze sebi što više informacija da bi mogli da naprave jasnu sliku onome što se dešava. Znači, mi sada ovo što je tako da kažem slobodno, što i dalje radi profesionalno i želi da zaista obaveštava, izveštava, piše onome što se zaista dešava u tim gradovima, to je onako na prste dve ruke može se izbrojati pravih medija, možda i više malo, ali u suštini to je sada jedna scena u kojoj preovlađuju, kažem, mnogo medija, ali u suštini nisu mediji. To su pseudomediji, bave se pseudovestima koji nastaju nakon pseudodogađaja, znači sve... Vi danas, evo, pogledajte 95% sadržaja svih tih lokalnih medija koji su pod kontrolom naprednjaka, su ti izveštaji sa tih pseudodogađaja. Gradonačelnik izašao i posetio zabavište. Gradonačelnik otvorio pešački prelaz. Ovaj član izvršnog opštinskog veća obišao mehanizaciju. Nastrešnice za autobus. Pa i to. Znači, ono to... Neverovatno je, znači, pred 20 godina sam rekao, daj više, kakva je vest smota zimske službe, šta me briga, kako je to vest za građane? Građani će, treba da vide zimsku službu kada dođe do trenutka da sneg zaveje nešto, pa kažeš da ovo zimska služba radi ili ne radi. Ali oni prave događaj koji u rangu, ne znam nije kakvog događaja, to što dođe gradonačelnik, kao poređeni su kamioni sa onim grtelicama i ne znam nije šta, i kao mi smo spremni, kao wow, ne znam nije šta, i to je kao vest. To nije vest nikakva, to obično, da je normalno, ne bi im niko ni došao tamo od redakcije, rekao šta da šaljem tamo čoveka na te gluposti. I to je ono, znači ti danas imaš većinu ljudi koji radi u lokalnim medijima, koji radi zato što su prinuđeni ili zato što ne, ima ovi koji ne znaju da rade i koji su poslati ono da rade te neke kažem propagandne tekstove ili priloge, a ima ovaj deo onih ljudi koji nemaju izbora, koji su u 50-im godinama, 40-im, kada su došli u situaciju da ne mogu da menjaju profesiju, a da moraju da se prilagode
situaciji i, da žive od toga. Ne, nisu, naravno, poštujem to, nije svako dovoljno hrabar, nije svako dovoljno sposoban da mimo toga nađu neke druge poslove od kojih bi živeli i prehranili porodicu i prisiljeni su da rade to što, to što rade. I u takvim, i u ti većini gradova, mesta u Srbiji imaš potpuni mrak. I nemaš ništa od onoga što je životno bitno, od stvari koje se tiču građana. Sve to šminka jedna velika, jer ispada da vi svake, evo sad i ove poplave, znači ti non stop govoriš nikad bolje, nikad Srbija nije spremnija, onda dođe malo jače kiše i dve reke se izliju i naprave haos u sušnoj godini, u 10 mesta. I onda gledam Bata Gašić, sadašnji ministar MUP-a, ne možemo mi, kaže, nelegalni objekti, pa da, nelegalni objekti i pre padavina si znao da tu stoje, a gde su ove druge službe? Znači, mi smo sada svesni, u Vojvodini su razvalili to, to smo pre emisije pričali, Dunav, Tisa, Dunav, voda Vojvodine, to ništa više ne postoji, skoro u pravom smislu reči. Ne znaš ni kako će reagovati uopšte ako se desi da Tisa se jako, jako podigne. Jednostavno, i ti nemaš oko da potegne to pitanje i da imaš raspravu u javnom prostoru o tome, da se o tome priča, da novinari poteknu temu, da postavljaju neugodna pitanja. Ti imaš konferenciju za novinare u lokalu kao kod nas u Kikindi i bilo kom drugom gradu, da samo odgovara ono što hoće. Ili ako je došao taj dan u zabavište, onda kaže, pričamo samo o temi koja je danas. Pa nemaš ti kad se pojaviš, kad si javni funkcioner, dobijaš 100-120 hiljada, ko ne znam ni ja sada. To su velike plate za naše uslove. Pa ima da te pitam na ulici, da te presretnem, da te pitam i ti imaš obavezu da mi odgovoriš kao javni funkcioner. To si hteo da budeš. A da, ali da su... A ne na konferenciji za novine da mi zabranjuješ pitanje ili da jednostavno ne dođe mikrofon do mene ili ako da postavim da me... Da su dostupniji, onda bi mogo da ih pitaš bilo gde, ne moraš da im praviš zasedu. Da, i onda te olade tako. I onda su na kraju postalo besmisleno da ideš na takve događaje, jer nemaš ništa da izvučiš iz toga. Znaš da će te poklopiti ovih 4-5 novinara koji su namešteni već, koji već imaju ta neka pitanja. Dobili su pitanja. Ili ako se ostave iz glave i one ne ostupaju mnogo od tih već pripremljeni, znaju napred šta smeju, šta ne smeju da pitaju. I imate scenu koja je potpuno nešto, to ne postoji u stvarnosti što postoji u medijima lokalnim, što se valja. Znači, Zlatno doba, nikad Kikinda, sad ja sam vezan, ali tako i u svim drugim gradima. Nikad veći prosperitet, nikad manje nezaposleni. Pa naravno da je manje nezaposleni kad ih radi 2000 u Rumuniji i 5000 u Mađarskoj. Pa otišli su odavde, ne vode se više na našem zavodu za zapošljavanje. Pa super si postigao uspeh. Nema ljudi, znači, hvala Bogu da se smanjuje i broj nezaposlenih kad ljudi odlaze odavde. I znači, sveli su nas posle svih tih strašnih godina i razume mi neke ljude, nagutani su straha, nemaštine, svega onih pizdarija, tako da kažem, koje su se dešavale, koje su ti život remetile i onda su zaplašeni i zadovoljavaju se malim stvarima. Znaš, ti danas imaš za relativno male pare ove šarene prodavnice poput Lidl, ne znam nije šta, jeftino, uzmeš piva, ima za 40 dinara pivo, natrpaš za 5000 u korpu, kao srećan si, dođeš kući kablovski, imaš spota pod Nića, svega za 2000 dinara i kažeš sebi, još što super, ima na pumpi goriva. Znači, većina stanovništva danas pamti da nije bilo... Da, ovakav ozbiljan razgovor bude mračenje. Znaš, bilo šta ozbiljno pričanje je onda mračenje, imaju šarenu alternativu, tačno. I onda kao, nemoj da sad počneš, vidiš da nema rata, nema, isto tako, makroekonomija je stabilna, znači nema inflacije, čak se i preteruje u tom dinaru da bude čvrst, ja mislim da po onome što čitam kod ovih, da cene rastu i da sve to što pričaju ekonomisti, da ubija naš izvoz i ne znam nije šta, ali to je psihološki jako utiče na stanovništvo koje se, kažem, nagutalo straha, koje je preživjelo sve i svašte, kao
pa dinar i dalje tu stabilan, nema inflacije, pumpe rade, ima benzina. Znači sve ono što smo mi u nekom trenutku nije bilo ni u radnji, prazne police, ne znam nije šta smo sve imali. Ali bilo frka sa mlekom, ali su pokrili uvozu. Da, ne. A ovo sada je kao sve je šareno, sve je tu i druga stvar, ovome ide na ruku to što je zemlja, ipak on baštini najveći deo stvari od 5. oktobra, to je da je zemlja postala otvorena, da dolaze neke strane investicije, da mu je upala ono kašika u medij što je došlo na vlast 2012. kad je stala ta neka svetska ekonomska kriza, kada su ponovo krenuli ovi evropski investitori da svoje pare ulivaju svuda. On im je još dao dovoljno prostora sa novim zakonom o radu i sa svim tim što je napravio da se veliki kapitalisti osjećaju udobno ovde, da ne strahuju od sindikata i tako dalje. I tako da imaš scenu koja je ono, kad počneš ovako nešto da pričaš, on kao daj čoveče, dokle više, znaš, kao ajde pričamo o spotu, ajde pričamo, pa ja kao ajde da pričamo o spotu. I posle pet rečenica o spotu opet dođeš na isto. Znači kao ajde pričamo da pobedila Zvezda, da, ali čekaj, koja Zvezda? Jel to postoji? Jel to FNPL Zvezda? Mislim, neću ja sad da vređam Zvezdaša, ali isto i kod Partizana, pričamo o košarkaškim klubovima. Znači, šta sad to znači? 20 miliona evra, neki državni para, naši para se stuca u Kampaca, u ovog, onog, a ja idem pod ovim malim terenima i znam koliko je to, u odnosu na neko staro vreme, koliko je to loše, koliko tu više nema. Znači, i košarka kao naš nacionalni sport umire. I onda se kažeš, evo, ajde, pričamo o spotu. I opet dođeš na isto. Znači, sve to šarena laža, kao puna arena. Da, ali tamo na terenu je 10 stranaca koji igraju za taj Partizan ili za Zvezdu. U čemu je onda poenta? Šta je cilj teme te što skrkaju naše? A sve su naše pare. U Španiji, španska država gleda da otme Barceloni Realu što više para na poreze, na sve ostalo. Znači, dovodite vi te igrače, tražite sponzore, a mi vam otimamo. Pa onda ovi beže u Monte Carlo, ne znam gde su manji porezi. Ako nas država ogromne pare daje, a istovremeno se sve ostalo raspada. I onda ti opet dođeš u istu situaciju, kažeš, evo dobro, pričamo o spotu, ali opet dođemo do nacionalnog stadiona i sve. Do nacionalnog stadiona, ne znam ja šta, hoće u Kikini da prave ovaj Milenko Jovanov, ovde po beogradskim medijima non stop govore Jovanov, a banatski je Jovanov i to je on sam ovaj, isto rekao, nervira me taj akcentovanje pogrešno. On je najavio pre izbora novi stadion of Kikinde, koji je ovako prevelik za današnju Kikindu, jeste oronulo, treba neki ovaj, renoviranje, ali ti ne treba novi. Imaš tu sjajnu, kod nas u Kikindi, drvenu cibinu, ono, kao stare engleske, da je prepariraš i da ostaviš ono za pokolenja da bude kao neka atrakcija. Ne, oni hoće da naprave novi stadion 6000 mesta, znači na ovom stadionu bude 200 ljudi na utakmicama, a onda je Vučić došao pred izbore i rekao, ma malo je 6, bit će od 12.000. Ti gledaš, znači kod nas je ovaj hala koja je napravljena u komunizmu jedva se održava, znači nikad nije potpuno renovirana, nego uvek se onako zamazuje i sve to. Imaš javnu ustanovu, sportski centar koja je ovaj, natrpana ljudima koji su zapošljavali preko ovaj, politike. Pa zamisli sad stadion koji je od te hale veći ovaj, 10 puta, znači njega bi trebalo 400 ljudi u Kikindi da obslužuje, treba ga svake godine krečiti, ne znam nije šta, za koga, za šta. I tu se svi oduševaju kao, ja, dobit ćemo novi stadion, pa čekaj, nemaš vodu, nemaš, ne znam, nije, jedan deo grada nema kanalizaciju još uvek, nema neke stvari, a pa ti opet mračiš. Pa ne znam, ja stvarno ne znam u kom ovaj segmentu je... Dobro, naravno, ne ratuje se, nemamo sankcije, možemo, imamo pasoš, imamo bezvizni režim za Evropu. Ali sve je to nešto što je ovaj nasledio, ne? Na Vučića, mislim, i na ovaj poredak. I u suštini samo kvari segment po segment. Ne znam šta, skrenuo sam sa ove lokalnih medija, zato što u suštini, vidiš i sam, ljudi u novinarstvu ne žele da se zadrže. Danas imamo problemi sa klincima koji završavaju na FPN-u u novinarstvu i sada poslednje ono, istraživanje pokazuje da njih 3/4 ne žele uopšte da se bavi novinarstvom.
Znači, beži u PR, beži u nešto drugo što neće imati dnevnu glavobolju i muku i ne znam nije šta, ne privlači ih više. Znaju da, da ćeš imati, novinarstvo samo po sebi nosi neke probleme. Mm-hmm. Radiš posao koji je, ne možeš da se svidiš svima, kada saopštavaš istinu, ona će zaboleti nekog, otvaraš neke teme koje će opet izazvati kod nekoga jed i mržnju i sve ostalo, ali baš ovoliki procenat nelagode da imaš u svom poslu je potpuno neprivlačno za bilo koga od mladih, znaš, pre bilo ono, ipak novinarstvo ti daje neku poziciju u društvu da možeš da zbog svojih nek malo hrabrosti i malo istraživanja da postaneš poznat, popularan, ne znam nije šta, ono, taj finansijski aspekt nije to sad nešto bilo da možeš da se obogatiš, on možeš da vidiš sveta, možeš da upoznaš ljude, ako si sportski novinar, bilo koji, možeš da vidiš planetu celu, ima tu razni prednosti u našoj ovoj profesiji, ali sve to toliko sada postalo u drugom planu da ova deca neće da se bave time, ili ako se i odluče, onda gledaju siguricu neku, da uđeš negde da nećeš izazivati toliko polemika, znači ti u startu ubijaš onaj osnovno stvar kod tebe u poslu, to je da ti svojim tekstom izazoveš polemike, da ti svojim tekstom izazoveš reakcije, da ti svojim tekstom otvoriš neku raspravu koja će doneti na kraju kraja neki benefit tvojim sugrađenima, tvom gradu, ne znam nije, društvu. Pa da, samo što imaš trenutno rol modele od novinara koji su konstantno pod pritiskom i koji jedva preživljavaju baveći se kvalitetnim novinarstvom, i sa druge strane imaš Jovanu Jeremić kao voditeljku i gomilu tih nekih dnevno-političkih voditelja ili šta ja znam, totalne neke žute štampe koja je ono samo clickbait da izmami klik i bilo šta. Znaš, koji onda role model toj deci pravog novinarstva? Da. Šta hoćeš, težak život i da budeš vrhunski novinar, ili hoćeš da budeš... Mislim, prosto, tačno, razumeš i... Stavi trenutne novinare u katalog. Da. I šta bismo napisali ispod njihovog imena? Kako bi to izgledalo? Da. I sad imaš tu potpuno poremećenu scenu da sad pitaš mlade ljude da ti nabroje 3-4 novinara, sve će ti nabrojati ove, ti si pomenuo Jovanu Jeremić, Sara Pumarića, DJ Vučićevića, to što oni gledaju, što je u javnom prostoru oko njih najviše prisutno. Čak i ako im je smešno, poznatiji su. Da, poznatiji su. Znaš, čak i ako se sprdaju sa tim. Sprdaju s tim, poznatiji su. Ja sam počeo pričam ljudima na Twitteru, nemojte više mi ovo da retvitujete ili da komentarišete, što vi dajete vidljivost budalama. Budalama, taš. Znaš, neću više, neću gledam takve stvari. I onda ljudi, posle nekog vremena, ti neki koji su meni dragi, koji su mi važni, kojima sam skrenuo pažnju, su shvatili da stvarno se to tako dešava. I to je i problem digitalnog prostora, što je mnogo zabavnije da se smeješ. Da se smeješ i da se... Takvim da. Nekim ljudima, a onda to im daje neverovatnu vidljivost u, ko će da bre podeli ovoliki tekst o nečemu, mislim, Tačno, je ovde još sad problem naslage toga našeg nebrige o obrazovanju ljudi, u suštini da ih pripremaš za život, da kritičko zaista razmišljenje. Kritičko razmišljenje, znači od malena da imaju open mind, znači da razmišljaju kod se i od škole već moraš da reprodukuješ ono što ti je zadao ili ti saopštio, ne otvaraju se razgovori, rasprave u školama i samim tim smo desetkovani na mnogo načina i mnogo slučajeva. Tako je, i ona medijska scena ne može da bude nešto bolja. Ja se čak često kažem, divim se da i u ovom društvu ovakvom, posle svega ovoga što se desilo, da iko želi da radi ona normalno, profesionalno, da želi zaista da se bavi novinarstvom u punom kapacitetu i da zabada prst u oko moćnicima. A evo, rekao si, da je malo teško pokrenuti javnu diskusiju na neku temu, ali... ne znam šta da mislim o onom zakonu o policiji koji je bio pred novu godinu, pa su ipak rekli neće ga biti. Da. Ipak si je
deluje da može da se pokrene društvo, doduše dosta onako široko ih hvatao je najveći deo i udarao je u privatnost. Da, i to je sada... I onda se pitaš da li je bio prosto spin, da se vidi, znaš, da, da se ispipa puls. I ja mislim da moguće i oni da ispipavaju, ono, to je drugi put da im nije prošlo, treći put će im verovatno proći. Svaki put samo anesteziraju sve više i više. I u suštini nije to toliko bio veliki, ono, kako kažem, pokret, da sad ti kažeš, nego je vlast koliko god izgleda ova jaka, ona je u suštini prilično slaba penasta, razumeš, a imaš kukavicu jednog na čelu svega toga, koji glumi hrabrog i ono kao čoveka koji će stati pred streljački stroj, ne znam nije šta, u suštini vidiš da je kukavica i ona mali... A vidiš, ja ga uopšte ne doživljam ni kao hrabrog, ni kao kukavicu, ja ga doživljam kao analitičara, kao da bukvalno ono proba ovo, proba ono, proba ovo, proba ono i šta ide, on gura i to daj. Jeste, ima celu mašineriju koja nema, može u toku dana Ja njega uopšte više ne doživljavam kao nekoga koji je izričito, ja ga doživljam kao, ono kao, ok, šta je setup... šta je podešavanje za danas, znaš, koju ulogu biram, da li sam ono ugrožen, da li hoće nešto, znaš, šta mi treba danas mi treba ono kao glasačko telo majke u Srbiji koje mene mnogo vole, koje me doživljavaju kao sina, znači šta treba da sam ugrožen, šta radi svaka majka u Srbiji, plaši se za svog sina. Znaš, i onda još sam gledao gomilu tih nekih stvari gde njega doživljavaju starije žene, one su prosto tako kako gledaju konstantno medije, oni njega doživljavaju kao svog sina i šta ne želi majka, želi se brine za svog sina i danas ću da budem ugrožen. Znaš, ko mi danas treba mi ovaj malo jači, dobro, danas, ajmo malo... Danas glumim Miloša Obilića. To, dalje, znaš, tako da... Svatam to, šta želiš da kažeš, znači on ima sada tu... celu, kako kažem, svoj sistem mašineriju koja je na dnevnom nivou može da uradi svašta, znači od uveče to su gomile para koje se ulažu u te firme, strance koji ga na osnovu svakodnevnog istraživanja koje analiziraju i govore mu ićeš tamo, ićeš vamo, koji znaju kako da saniraju štetu ako se negde pojavi nešto što iskliznuće da ga vrate u kolosek i tako dalje, ali u suštini ja mislim da on, za razliku od Miloševića, nije ni blizu toliko čvrst na vlasti utemeljen u nekom biračko telu u društvu, nego da manipuliše sve vreme i da je uspeo ono i zbog toga ga je strah i od 1000 ljudi na ulici. Zašto zna da je porazan na mnogo mesta i zašto zna da može da se desi neki klik i da stvari izmaknu kontroli. I tu su opet počeli da se dešavaju te neke stvari, to sam baš sa par gostiju pričao, da kod nas postoji svaki protest 3 puta. Prvi protest je da izađu oni najveći, koji su najbesniji, da protestuju, ti obično dobiju batine, onda njih vrate, onda za nedelju dana, zato što smo svi u poslovima, svi imamo vremena, tek sledeće nedelje, ne sutra, znači za nedelju dana se obično organizuje drugi najveći protest. Na tom najvećem protestu obično imaš nekoliko ubačenih likova koji će da naprave neki haos koji potpuno nema veze sa temom, koji baca ljagu i senku na onaj prvi, gde su oni koji su dobili batine su u fazonu, ja neću budem s ovim idiotima. Znaš, a na tom drugom nema policije uopšte i ne desi se nikakva eskalacija dalje. I treći se ne dešava, ili treći se desi sa 50% možda ljudske snage u odnosu čak i na one prvi. I bude kontraproduktivno, ovi ga opet vlast iskoristi kao nekakav... To je to. I tako se, svaki se dešava tako. Ili organizovane grupe, recimo nama, poslednji protest koji smo imali ovde u Stepi, ja mislim smo bili obezbeđeni sa 60 policajaca. Ali na takav način obezbeđeni da ne može da se desi nikakav eksces sa strane, s onim mi smo išli blokirali kružni tok na Banjici, ovo ono, znači nama su policajci potpuno obezbedili celu šetnju, vratili smo se nazad, šta je bilo? Ništa. Znaš kao? Da. Znaš, ili si potpuno obezbeđen da se ništa ne dogodi, jer ako se desi bilo kakav eksces, to pravi bilo kakvu, znači, potpuno utišavanje svega.
Ne znam, upali smo u glib, ne znam, nemam rešenje, ja sada kao nešto, ovde sam u Beogradu, po televizijama sam i ljudi od mene ono, u Kikindi očekuju nekakve ono, tajne koje ja znam, a oni ne znaju, neka rešenja koja ja možda sam čuo, oni ne znaju, ja kažem, ne znam, nije. Nema, ima samo ta neka unutrašnja motivacija da, koja i dalje da. Vozi da želiš da učiniš nešto pozitivno za društvo, znaš. Baš me briga, hoću da me bude baš briga koja je na vlasti. Pa to ja govorim ovim, znaš, ta manta o nekom, ti radiš za ovoga, ti radiš za onoga, mislim, ja sam onda, sve vreme sam ovde, nikad nisam, možda sam razmišljao, ali nikad nisam ono, učinio ni prvi korak da negde odem odavde. Znači, ovde mi je onako i gotovo je sad je te gotovo i deca su mi velike i sada i zbog njih hoću da u nekom društvu žive da, jer mi je porazno bilo pre nekoliko godina kad su bili ovi protesti da moj najstariji sin ide faktički sa istim parolama kao ja pre 25-30 godina. To je s jedne strane, znaš, porazno je, šta smo mi uradili, znači ništa, tapkanje u mestu. I gledaš to i ono, misliš se, i tu mi je došlo prvi put onako baš ozbiljno, kao daj bar njima da ono, obezbedim neko minije društvo. Ali ovaj svet je sad poludeo, ne znaš ni gde bi otišao i druga stvar, svuda si stranac, bez obzira koliko su tu neke zemlje i otvorene i nemaju tu, nemaju ksenofobičan narod, nemaju nekakav većinski otpor prema strancima, ali ne znam, teško je na taj potez se odlučiti, ali gledajući svoju decu, onako, bojim se da ih osuđujem na tavodenje, jedan jedini život imaš. Da, i znaš da je u većini slučajeva su otišli oni koji su dobili dobru ponudu, što znači su to kvalitetni ljudi. Da. Što znači da svim ovim odlascima, zapravo, okej, ali uglavnom odlaze oni koji su dobili dobru ponudu. I ove, što znači su to neki kvalitetni ljudi. Otišao je svako valja, ostale fukare i raje i to je to. Mada ja i dalje govorim i za ovu našu scenu novinarsku, a i opšte za Srbiju. Žila je ovo nekako narod. Ja se čudim da ima i dalje milion, tako da kažem, ne normalnih, nego koji ono, zavorazumski gledaju oko sebe na stvari. Ima sjajnih ljudi i to mi je u principu bila jedna želja sa podcastom da skupim. Znači, dalje si znao, znači da samo dođe, krećem se dosta sada, idem po Srbiji i tačno ti milina onako, kao, nisam ja čak ni spustio kriterijume sad nešto zbog toga što živimo u društvu koja je sve vreme, se iznenadeš, čovječe, dakle ti dete tako da ispadneš sad, ne znam, nije u kom mestu, ali ima i dalje i to je onako što me i dalje drži da nije sve izgubljeno. I druga stvar, ovde ništa nije, nažalost, mnogo je neobrazovanih ljudi, tako da mnoge stvari koje izgledaju kao neka ono, ukorenjena stvar ovde nisu uopšte ukorenjeni. Tako da, na primjer, i ovo odusofilstvo, kao u stvari to je više putinofilstvo, ono može da se iščupa za mesec dana, ako ovo društvo pređe na neki normalan mod i da se prave informacije emituju i da ljudi zaista za mesec, dva uz normalne slobodne medije, uz normalan razgovor u javnosti, uz normalne političke partije, shvate prednosti Evropske unije, shvate i mane neke, naravno. Niko ne glorifikuje to, ali u suštini u današnjem svetu od onoga što se nudi, to je o neko društvo koje je u ovom trenutku, ili tako, nečemu što bi mi mogli da težimo ovakvi kakvi jesmo. Ni ne možemo da težimo, da sad sam malo primio razgovor sa ovim kolegama, uslovno rečeno, Sputnika i to, znači, ti ne možeš da govoriš o Srbiji ako radiš za rusku propagandnu službu zemlje, odnosno diktatora koji ubija svoje novinare. A sad ovde hoćeš mene da ubediš da si slobodan novinar i da ti radiš, bez obzira što te Rusi plaćaju, da ti radiš u interesu javnosti, da otvaraš neke teme, ne znam nije šta, brate, ono tamo je zlo. I ja ne bežim od toga da mnoge najgore i najbolje stvari dolaze iz Amerike. I Trump je Amerikanac, pa ga nikad ne bi poželao ovde, niti neke mnoge republikanci, ne znam, nije demokrate koji mi nisu nikakav ni uvozovini. Ali mi nismo došli do toga da kao društvo usvojimo svoje vrednosti, da se dogovorimo, ok, ajde da se dogovorimo oko tri stvari koje su nam zajedničke, odakle ćemo da krenemo.
Pa i da možemo da se bili kadri sačuvali bi, ne bi možda sačuvali Jugoslaviju, ali bar ne bi taj krvavi raspad se desio. Jer to je isto pokazatelj da smo u tom trenutku svi... Kad nemaš vrednosti, ti onda ne možeš da se vratiš unazad, onda može da te ono savija na vetru, što ti kažeš, znaš, to možeš da... To je nesreća, a sada može da bude sreća zašto možemo uz neko, opet, da se desi nešto... Da se preformatira. I da se nekako preformatira brže, to je krenulo i posle 5. oktobra na neki način, ali je brzo zaustavljeno zato što zaista nije imala ova strana snage da iščupa taj te i onda se desila 2003. I onda se desila 2008. sa krizom. Sa krizom, da. I onda si imao tu celu situaciju da i ono i Tadić i njegova ono bes prema belim listićima i svim ostalim, znaš, kao eto sad će se pokaže Tadiću da... A to je to, znači insistiraš sada da nas na malim razlikama i kad pitaš pošto ne svi zajedno na izbore, znaš, mi se razlikujemo, do duše ne mnogo, ali kao svako mora da ima svoju posebnost, ne znam nije šta. A pre toga, ne znam nije, kad je bio najveće moći izbacivo ljude iz stranke, koji su onako želeli nešto što je u Evropi već, znači frakcija, ja sam u istoj stranci. Ja sam to govorio za Demokratsku stranku, rekao, Demokratska stranka ne veruje u demokratiju. Da. Jer ti si imao situaciju u Demokratskoj stranci da ti je svako ko je izgubio na unutarstranačkim izborima, demokratskim. Da, izašao iz stranke. Izašao iz stranke i napravio nešto svoje. Znači, ne veruješ u demokratske principe da možeš da se kandiduješ. To je taj neki fatalizam u srpskoj ona stranačkoj politici, unutarstranačkoj politici, da su oni su svi živi, ono, bili na krv na nož. Pa da. Ako izgube na tim unutarstranačkim izborima. Znači, Koštunica, Mićunović, Vuksanović, Čeda, Živković, znači, da. Svi živi su izašli. Ja mislim da samo Pajtić, tipa, ono nije izašao. Da, Pajtić nije izašao. Nije izašao kad se povukao. Da. Ali to ti je ono što je došlo možda sad, neko, ja da na naplata ono. To što nisu, ono, pamtim te rečenice Đinđića da mu ne trebaju u po gradovima ti koji će ga veličati i biti ono snishodljivi prema njemu, nego mu trebaju lideri koji će izgraditi svoje ime na lokalu i na osnovu toga dobijati glasove, a doprinositi stranka da dobije glasove. Ovi su gušili takve ljude svih ovih godina. Zato se i to se reflektovalo i na medijsku scenu i na političku scenu u lokalu, jer ti si sve vreme gušio inicijativu ljudi. Ako neko podigne glavu i bude prepoznat, ti si ga gledao da ga spustiš, da ti ne bi bio u Beogradu konkurencija. Mm. A u suštini si lišio stranku nove baze glasova, bolje infrastrukture, jer tebi treba čovek koji ima reputaciju u gradu da može na svoje ime nešto da donese, a ne da se lista zove Boris Tadić. To je, nije to izmišljotina Aleksandra Vučića. I liste Demokratske stranke se nisu zvale Demokratska stranka, nego se zvali Boris Tadić za Evropsku Srbiju ili ne znam nije šta. Znači, ti si sam sumnjao prvo u svoj brend stranački, a drugo si sumnjao da tvoji ljudi na lokalu mogu da nešto donesu glasova stranci na svoje ime, na svoj rad. I negovo si ljude koji nemaju pojma i koji su snishodljivci i koji se uvlače liderima da bi dobili svoje neko mesto u ministarstvima kod nas u... Pa nisu slučajno prozvali Banovinu, ono, pokrajinsko veće, kao sigurnu kuću za političare vojvođanske. Znači, ko, ono, ne znam šta će, ovaj ga ide u Banovinu tamo da radiš. I onda mi je to ja kao neki, kako se to kaže, autonomaš, nisam, naravno, separatista, nego autonomaš, mislim da treba više autonomija da bude i u Srbiji, da lokalne samouprave dobiju veliku autonomiju. Meni je sada postojanje Vojvodine besmisleno. Ako ona nema ono što piše u Ustavu, i što onda trošimo pare? Ti ne znaš koliko ljudi radi sada u Banovini, u tim sekretarijatima, koji imaju neke male ingerencije, sve zavisi od toga koliko će im dati para iz Beograda i koliko će im dati ovlasti iz Beograda. I u suštini račun je centralizovan, pa ti transferi idu, pa mogu sutra da ti ne prebacim. Digresija, ja idem, oni moji rođaci u Bosni, u Republici Srpskoj, znaš, svi su postali umeđu vremenu nacionalisti, svi su nešto bi da se odvajaju, da se pripajaju u Srbiji. Ja bih poželao Dodiku jedno 5 dana da bude ono Bojan Pajtić u ono vreme, ili danas Igor Mirović.
Znaš, kao je, e, pokrajina Republika Srpska u okviru Srbije. Pa peti dan bi u Banja Luci rekli kao šta, nemamo para. Pa kao nije niko prebno, nije Siniša Mali prebaci iz Beograda. Onda bi Bosanci rekli pa nam žuvaku je, sad će poludeti. Pa može, to si hteo je. Jel tako je skovano uopšte? I ono, od uvek me to, taj odnos prema Vojvodini koja je postala sada na mnogo načina zaostalija, ono, za ajde, za beogradskim regionom. Znači, ti si prepustio da lokomotiva postane zadnji vagon. Napravio si to od Vojvodine. Pa Vojvođani su u suštini podigli srpsku državnost. Sprečani su dolazili ovde da budu ministri, guverneri, učitelji. Znači, decenijama. I sada, evo, pogledaj poslednje dve, tri vlade i odvek. Ne traži niko reciprocitet da mora, s obzirom na broj stanovnika, da bude šest Vojvođana u vladi, ali bilo bi prirodno da ih bude toliko. A sad imaš jednog ili pola. Mm. Što nije normalno, što ti dovoljno govori da si ubio Vojvodinu. Još naročito zbog toga što je to pitomiji narod od ovih drugih, tako da kažem, Srba i srpskog korpusa, Srbijanaca, Bosanaca, Hercegovaca, da ne govorim ovi Crnogorci Srbi ili kako god da se izjašnjavaju, ali koji su iz Crne Gore. Znači, oni su mnogo prodorniji i navalentniji od nas Vojvođana. Tako još nas kad ubiješ po ovom pitanju, ti si nas skroz ugasio. I ovako ti nemaš u suštini od osam federalnih jedinica Jugoslavije, Slovenije i Vojvodine su imali te prerogative da budu države, s obzirom da je stanovništvo odgovorno prema državi. Da ti imaš procenat plaćenog računa za toplanu, za struju, svuda 97%, 95%. A to nije tako u Srbiji, u užoj Srbiji i u Bosni. Znači, imao si nešto što čini država. To je stanovništvo koje zna kako država funkcioniše i zna da svojim izdvajanjem ono pomaže samo sebi. A da ne kradeš struju, da ne kažeš koga šiša, to su ničije pare, ne, to su sve naše pare. I na kraju od osam, sedam federalnih jedinica ima državu, samo smo ga mi izduvali do kraja. Vojvođani. Ne tražim ja državu, ali ti po ovom ustavu Srbije, ti si autonomno pokrajina, upisan si tamo već u, nije u preambuli, ali jednostavno postoji to, svaka država normalna bi potencirala to da razvlastiš centralnu vlast i da kažeš centralna vlast se bavi velikim pitanjima, makroekonomijom, znači privredom, spoljnim poslovima, ajde nek bude vojska i to, a ostalo sve spuštaš na niži nivo i samim tim i političari dobijaju onda jače svoje saradnike u Kragujevcu. To je zato što on dobija neki posao koji ima i težinu i zna zašto ga radi, zato što ima ingerencija da završi neki projekat zahvaljujući svom budžetu, svojim ingerencijama. Sada ti imaš pokrajinski sekretare koji ni ne znaš ko su. Zašto bi se onda postavili uopšte? Zašto bi ja kao građanin glasao za to, bez obzira što sam autonomaš, da izdvajam svoje pare za besmislene plate i troškove? Ali to je došlo do toga da se sve živo obesmišljava do tog nivoa da ti znaš samo jedno ime, centralno. Jeste. Ja sam imao tu u naslovnom stanu Kikinski posle ovih izbora, gde sam napravio malog Vučića do ovog većeg, pa najvećeg, znači on je predsednik i mesne zajednice, on je predsednik i opštine, on je predsednik i Banata, i Vojvodine, i Srbije. Samo on. Ovi su drugi svi ništa. I nažalost. Napoviš babušku od toga. Ne da babušku, tačno tako. Tačno tako. I spojiš sve zajedno. I onda nešto sam ti još hteo da kukam ovo naše vojvođansko, ali želim i to u Beogradu, znači ne postoji ta vrsta separatizma u Vojvodini, nikad nije postojala. Ali jednostavno postoji ono da ti nemoj da me na taj način spuštaš i lišavaš nekih mojih izvornih prihoda, koje ja mogu da napravim da od toga još više para koje ćemo opet deliti u zajedničku kasu. Ovako je potpuno obesmišljeno. Sada gledamo, Žofre je nedavno bio ambasador Evropske unije i dolazi ta njihova kao vest na naš mail, moj, kao ambasador Žofre nastavio posjetu severu Srbije. On je bio u Subotici.
I ja kažem, sad i ovi Evropljani se boje da upotrebe reč Vojvodina. Pa i u Nemačkoj kad ideš u Minhen, kažeš idem u Bavarsku. To ne znači da si ti za ocepljenje Bavarske od Nemačke, ili da ne znam nija da si neki separatista. Mislim, neverovatno, ali izbegava se i reč uopšte da se pomene. Znaš, Severna Srpska pokrajina, pa mislim Vojvodina... Dobro, narativ zna da utiče na ponašanje. Šta nas čeka u novom zakonu? Pa i stari je dobar. Mislim, imamo problem sa tim što ova vlast... imamo dobro zakon koji se ne primenjuje. Ne primenjuje. To je isto i za ovo. Mislim, šta? Mi smo imali, na primjer, 14. saglasje i tada je Ivan Tasovac pokojni bio ministar, bio je Mirković, Sašo, državni sekretar, i mnoge stvari koje smo mi predlagali su usvojene i postali su deo zakona i unapredili smo tada zakonske stvari, uskladili sa nekim evropskim tendencijama i njihovim zakonima. Međutim, oni su to sve izvrnuli ko čarapu nakon nekoliko godina i ti sad i oko toga finansiranja, konkursnog finansiranja medijskih sadržaja od javnog interesa imaš čist kriminal. Mislim, oni su napravili tako da oni kao uslovno rečeno poštuju zakon i pravilnik koji je izvučen iz zakona, podzakonski akt, ali u suštini sve je to samo maska za izvlačenje para iz budžeta, a sve zahvaljujući tome što oni s jedne strane ne bendaju zakon, s druge strane koriste ga u tom smislu da ga obesmisle isto tako. I sada ovaj zakon će imati isto neke stvari koje su međuvremeno pokazale su neophodne, jer ta legislativa i u zapadnoj Evropi se menja često, naročito u ovom sad našem poslu zbog tehnološke revolucije, svega novoga što ima, što zakon može da bude i pre dve godine, a da je danas već zastareo zbog stvari koje se dešavaju oko nas. Tako i ovaj zakon, u suštini njima je u interesu da tu dobijaju poene, da se nešto radi. Znači da je inkluzivni proces donošenja zakona, jeste, tu su svi uključeni, da postoji neka radne grupe, postoje, tu se raspravlja, dolazi se do najboljih rešenja, nekakva javna rasprava. I na kraju su dobiju poene za to. Naprimjer, prošlogodišnji izveštaj Evropske komisije je ukazao na napredak u medijskoj sferi u Srbiji, a baš zbog toga što je u toj godini usvojena medijska strategija konačno, pa se to tamo zavodi kao plus. A sad, da li neke konsekvence iz toga proizilaze, to nije bitno. Rezultat. Tako i ovo sada. Novi ministar je došao koji je tu namešten da vodi te telekomunikacije. On u tehnološkom domenu on je izuzetan stručnjak. Da. Mislim, tu nema spora i on je ovako fin čovek. Ja kažem, nama je sada naviknuti na ove divljake sve. Kad dođe neko ko se ponaša pristojno i to, ja njega ništa ne očekujem. Eto, tako se Ana Brnević na početku ponašala pristojno i uviđajno, ne znam nije šta, pa je sad podivljala, pa je sad... Rekao sam nedavno neka mešavina Vojislava Šešelja i Jovane Jeremić. A i onda ne očekujem njega ništa drugo nego da ne podivlja. A druga stvar, i on je sam priznao da njemu informisanje je tu prilepljeno. A Maja Gojković se trudila da otkači iz svog ministarstva informisanja, zato što je samo zadavalo glavobelje, jer bi Maja Gojković sada da bude primadona neka koja će deliti pare u kulturi, koja neće imati ti nekih velikih glavobolja, koja će time promeniti neku svoju sliku u javnosti, izbrisati onu svoju ružnu, radikalsku, pa čak i naprednjačku prošlost, jer se nije nešto naročito iskazala, ni kao predsjednica Skupštine pokazala isto te u svoju naprednjačku stranu. Tako da ona svim snagama želela da otera to informisanje iz svog ministarstva, a sada je ovde, gde opet u zapečku, jer evo sad su imenovani državni sekretari i pomoćnici za oblast, za onaj deo koji je, se tiče tehnološkog, kako već ide to, društva. Ali opet nismo dobili državnog sekretara ili pomoćnika za informisanje. Zato što i
i znamo da on nije ni zadužen za to, nego čeka se predsjedništvo, u stvari. Čeka se Vučić da kaže ko će tu biti, ko će biti zadužen za, za informisanja i nešto im se ne, ne žuri. Nema i pritiske, sada su u tom fazonu da, da po tim nekim pritiscima priključenja moraju neke dokumente, zakone da usvoje u ovoj godini. Tu će biti verovatno i neki zakoni koji se tiču medija, pre svega za, izmene i dopune zakona o informisanju i medijima. I još nas čeka zakon o javnom servisu, zakon o, imamo još tu paketa ovaj zakona, ali kažem, posle toga to nama ništa ne znači, zašto je primjena nikakva. I jednostavno imaš vlast koja prva krši, ovaj, ne poštuje svoje zakone. Ili se ponaša onako da pokušava da nađe rupu u zakonu, u svom zakonu. I to je ono što me obeshrabruje. Imaju mogućnost da ga promene. Obeshrabruje u ovom trenutku zato što nemamo nikakva pozitivna iskustva ovaj, sa njima. I druga stvar, to je oblast u kojoj oni ne žele da se urede stvari. U kojoj žele da ostane tako ovaj, neke stvari nedefinisane i u kojoj su zauzeli pozicije što bi to ovaj, sada remetili. Oni sada i za tu petu frekvenciju imaju problem što među svojima ne mogu da se odluče koga da izaberu za tu petu frekvenciju. Isini. Najbolje da ostane u limbu. Tako. E pa da. Jer po onome što sada od ovih kandidata, realno Nova S ima po onome što se traži najviše predoslova da dobije tu petu frekvenciju. Ali kad bi nju pustili u taj prostor, to je onda podela tog kolača medijskog koji je ograničen. I tačno se zna koliko para se vrti u medijskoj industriji i koliko mogu mediji na godišnjem nivou da prihoduju ukupno. Ti sa dobijanjem nacionalne frekvencije uzimaš deo kolača, neminovno, jer samim tim dobijaš nešto ovaj, na vidljivosti pre svega, jel tako, i na obavezi svih kabelovskih operatera da te uvrste u program, što sada nije za... United Media. I jednostavno će tako čekati, evo sad su ovi izmislili razlog Olivera Zekić da kaže da čekaju da se završi sud, jer su oni na sudu sa United Medijom. Nova S je podnela prijeve protiv ovoga REM-a. Tako da su našli opet razlog da se ovo prolongira i da nikad ne bude ni dodeljeno. U stvari mi su, sve vreme nismo ni imali petu frekvenciju od kada je ugašen aval, je li tako? Pa da... Znači, nikad nije ni postojalo sad. I ovo zapravo sad, taj limbo im najviše odgovara. Najviše odgovara. To ni tamo ni ovamo. Jer oni su mogli odmah da i raspišu za pet. I namerno su ostavili ovu jednu da kasnije da produže tu kao igranku. Evo, sad čekamo. Pa dobro, sad niste uspeli, možda ćete sledeći put, budite upojni. Schrödingerova frekvencija. Pa da. Niti je dodeljeno, niti nije dodeljeno. Da. I imaš tu smešno da dobiju mediji koji su na sve načine kršili ovaj zakon, da ladno prođu ponovo i da svi dobiju, da Kopernikus ima ponovo dve frekvencije, što je isto tako ovaj, diskutabilno sa zakonske strane. Tako da ništa ne očekujemo od njih. Znači, mi moramo kao udruženje, ja ne mogu kao predsednik da ignorišem državu. Naravno. Moram u ime svog članstva da održavam, znači, komunikaciju i sve ono što je vezano za naš rad, od radnih prava pa do profesionalnih prava i svega ostalo. Znači, nemam ni ja, niti bilo ko drugi ko radi u udruženjima tu slobodu da mi jednostavno prerežemo sve veze sa ministarstvima i sa državom. To je naša obaveza i da je, ne znam, nije još gora situacija, moraš da na taj način šta možeš da spasiš, šta možeš da popraviš, ne može mnogo, ali opet nešto uspevaš. Ali sve to je... Ono što mi interesuje, šta je ono što radite? Sve to tako obeshrabrujuće, zato što ti vidiš da... Znači što sada kad su kapaciteti ovaj, države toliko ovaj, umanjeni, mi sada najveći deo posla u suštini kod pripreme zakona i drugih dokumenta obavljaju, znači, predstavnici udruženja i asocijacija, a sama država je tu, čeka da i mi ovaj, u suštini napravimo zakon. Jer nema i straha od zakona da će i posle doći ovaj, glave.
I onda je to mnogo posla, frustrirajućeg, napornog na mnogo načina, i ne vidiš šta je na kraju cilj, šta je benefit za sve nas. Znaš, imaš problem sa bezbednosti novinara koji je non stop aktuelan kod nas, nekad više, nekad manje, ali nikad malo. To ste uvek reagovali među prvima. Jesmo, i tu smo i napravili platformu koja je sad i regionalna, da kada već neke stvari ne možemo da izdejstvujemo kod države, znači to da taj aparat promptno reaguje na takve stvari. Nama ne treba, to je radne grupe, specijalne stvari, to su sve, tako da kažem, nepotrebne stvari, zato što zakoni su dobri, tužilac ima po zakonu ingerencije, može Vučića danas da privede i da ga 3 sata ispituje bez ikakvih problema. Tako da, ali opet pristajemo i na te radne grupe zbog toga što mislimo da i time, koliko god mi možemo, znači da pomognemo da neko se osjeća baš za stepen bezbednije i da osjeća da nije sam na ovom svetu. Ali je sve to besmisleno zato što sve postoji. Šta imam ja da tražim da jeste naš posao na neki način specifičan, ali u pogledu ugrožavanja bezbednosti želim da budem zaštićen kao i svaki građanin u normalnoj i uređenoj državi. Čak i novinar ima bi trebao da ima i specijalni nivo zaštite. Pa treba da ima u nekim, ne znam, ajde, napad na novinara. Ali ne smemo da idemo ka tome, znaš, to su intencije neke da mi postanemo službena lica, to je po meni pogrešeno pravac, jer ne smemo mi da budemo službene lica, ni na koji način da budemo tu izdvojeni, i druga stvar, kako da napravimo sada raspodelu, ko je normalan, ko nije normalan, da dobije neku legitimaciju. Da. Znaš, ako tražim za novine da budu službene lica, onda će dobiti legitimaciju i svi iz tabloida, koji to sutra mogu da zloupotrebe. Jel oni kako se ponašaju, oni će sa legitimacijom hapsiti ljude. I ovako i sada... To mi je bila najjača diskusija na temu građanskog i profesionalnog novinarstva, onda shvatiš da u profesionalnom novinarstvu polovina profesionalnih novinara ne poštuje svoj kodeks. Ne poštuje kodeks, naravno. I onda je ovo sve otišlo u drugu krajnost, jer ti zaista imaš sa ovim razvojem interneta, i to je dobra stvar, znači da ti imaš savesne građane koji mogu da odigraju ulogu kako ne? I čak i javnog servisa u datom trenutku. Koliko bi nam trebalo da dobijemo snimak izlivanja cisterne u Pirotu? Da. Instant. Da. Snimljen. Ćao. Da. Ali s druge strane onda imaš da neko pomisli da je sad stekao zvanje novinara i počinje onda posle toga tako svašta, da ti imaš iz tradicionalnih i registrovanih medija znači spinove i lažne vesti, a onda imaš i ovo brdo lažnih vesti koje se valjaju mrežama i od ljudi koji su pomislili, eto, posle jedne, dve stvari koje su dobro uradili, pa ih neki ljudi zapratili, kako se kaže, onda posle toga svi počinju da misle da su oni ti koji će sada raditi taj novinarski posao, kao građanski novinari, ali onda brzo zađu u taj žutu oblast, u mnogo čemu i u crnu. I ono što je najgore, to svi loša vest izgleda samo vest, i onda je to kod svih prioritet. Jest. Daj da budem prvi koji će slikati saobraćajku sa izmasakriranim telima. Daj da ne znam nije šta. To je sve što smo mi trebali sada ove godine da iskoristimo, da učimo. Gde su granice javnog interesa, šta javnost treba da zna, a šta ti kao novinar možeš sa punim pravom, pozivajući se na kodeks, da sakriješ od te javnosti, odnosno da uopšte ne tome... Ne da sakriješ, da zaštitiš javnost od... Zaštitiš i javnost, da zaštitiš i pojedinca od javnosti. I to je ono što se uči, naravno.
A sad ti kod nas imaš takvu ono ludačku situaciju. Javnost treba da razume da to što je sakriveno sa razlogom da bi određene stvari bile zaštićene, a nije sakriveno da oni to ne bi znali. Ili da bi ti nešto manipulisao sa njima. Da, nije sakriveno sa namerom manipulacije. A mi nismo došli ono da ove tradicionalne medije, mislim tradicionalne, mislim u smislu ono štampane televiziju, radio, da njih ono unormališ, a desilo se ovo sve, ekspanzija interneta, raznih medija. Ti danas imaš hiljade medija koji nisu nigde registrovani. Znači, registruje se tek po potrebi ako su na službi ovim naprednjacima, pa onda da bi prošao na konkursu u opštini, onda se registruje. A dotle pliva, nema nikakav impresum. Može da lupeta šta hoće, nema odgovornost. Ja koji uđem u to da imam registrovan medij, da imam registrovanu firmu, u stvari sam sam sebe zaglibio. Sam sebi si napravio vešalo. Pa da. Moram da odgovaram i po zakonu, moram da ovde poslujem po zakonu, može da me kazni, onda imam račun da me zblokira, ne znam nije šta, imaš ovi sada stotine koje nemaju ni impresum, ni ništa, koji su se etablirali naročito u malim sredinama, kao neki mediji. I to znači hiljadu problema koje mi imamo da rešimo, hiljadu problema koji nam dolaze sa ove civilizovane strane sveta, ali tako, sa svim tim novotarijama. Evo sad nam dolazi Slap, ja se smejao, znaš, kao dolazi Slap, ali kao Slap je sada, to su tužbe protiv medija kako bi se ugušili mediji. Rekao, mi to imamo 99. Da. Pa to sam ja ovima rekao i 99. i 2000. pod zakonom informisanju, šešeljom, pred prekršajnim sudovima, a onda smo imali period 2001. do 2005. kada su onako ti moćni ljudi u Kikindi, koji su se onako, i to je bila i njihova onak poruka, naučit ćemo vas pameti. Znači, nije njima više bila namera, intencija da nam izvuku pare. Da oni nas, ne znam, nija, da oni zarade sad kao na nešto na odštetu zbog... Da te smore dovoljno. Nego da me smore dovoljno, i tako to ja sada pričam kako smo mi, to od 2001. do 2005. To onda bilo kad sam ja dobio slučaj pred Ujedinjenim nacijama, zahvaljujući Jukomu, koji me u tom trenutku i Bilji Kovačević Vuča pokojno. Znači, tada sud u Strasburu još uvek nije bio zadužen za nas, nismo još uvek ratifikovali Evropsku konvenciju o ljudskim pravima, pa smo mi imali jedini izbor da se žalimo da uputimo predstavku Komitetu za ljudska prava Ujedinjenih nacija. I ja sam prvi čovek na ovim prostorima koji je dobio to u oblasti slobode izražavanja. I tada, kad je to odjeknulo, tada su splasle tužbe, naravno što posle dve presude iz Strasbura, gde smo ja i moj kolega Vlada Vujin dobili u dva slučaja državu u Strasburu, i tada je jedan put stalo sve to. A pred toga mi nismo znali da se to zove Slap, već je došao u situaciju da ja idem sam na sudu, da više niko neće. Po početku, onako, pa idemo iz redakcije, pa da nas bude, da se vidi da se mi tamo, i da i sudija vidi, da ili sutkinje u najvećem broju slučajeva, da vidi da smo mi, da stoje iza mene, ako sam ja urednik, da je tu i redakcija. I na kraju ono bilo zamor, ja dođem u sud, niko više neće ide sa mnom, više ne znam šta da govorim. Znači, tačno su postigli taj efekat koji se sada, očigledno, i što jeste, što obrazlažu ovi stručnjaci, a to je osnovna namera Slap tužbe, a to je da te zaguši sa tužbama i da te izludi toliko da ti u nekom trenutku nemaš vremena za svoj osnovni rad. To se sada dešava Kriku. Znači, da Steva Dojčinović, u suštini on je kao i odgovorni urednik najviše na sudu, da ti nemaš više vremena da se baviš svojim poslom. Nego ti si jednom sad uvučen u sve to. Strateška tužba protiv javnog interesa, da. Na srpskom. Na srpskom. I sada mi imamo problem pod svih ovih naših problema. I sada razvijene zemlje se sad suočavaju sa tim, i sada se već u pojedinim državama i na nivou Evropske unije rade dokumenti, i mi smo tu nešto uključeni, kako dohakati tome, ili tako dohakati, da se to, i ljudi rade na tome, i verovatno će se naći neko rešenje, a mi, pored ovih svih naših problema koje su mnogima nerazumljivo na naših granica,
sad dobijamo i taj problem, koji je novi, u društvu koja je onako poluraspadnuto, nismo još regulisali mnoge stvari, sad kako da se borimo protiv slab tužbi, kako objasniti narodu taj prostrana reč, pa ona prevedi je, pa je objasni u čemu je caka, jel ti vidiš sad naročito kod ovih investitora koji su skočili na dole na jug, u Leskovcu na našu koleginicu Ilju Stojanović i na njenu jug pres, zbog prenošenja onog izveštaja sa konferencije za novinare Narodne stranke. I vidiš da ono, žele da ti zagorčaju život, ne tako što će ti sada, ne znam, nija odrati s parama. Čak i ovdje sudovi, to je ono što se pokazalo kao, ne loše, nego kao fakat da i ovi tabloidi plaćaju redovno svoje kazne, jer se oni kreću u rasponu tako, oko 80.000 je prosek. Tako da DJ Vučićević, on na 100 konkursa u lokalnim samoupravama po Srbiji izvuče svuda po 200.000 dinara, to sistem mali brojke kad pomnožiš. On ima to sve u Excel. I onda lepo može ono Đilasu da 80.000, ovaj svaki sud dobije. Znači, s te strane, on ne može sada da te ono, finansijski toliko, može, naše redakcije nezavisne su uglavnom slabe finansijski, ali im je glavni motiv to da te ono, da te izlude, da te dovedu do toga da ti sada kažeš ja opet idem na sud. Tuk sam ja, dođem na Kikinski sud, ja iz Premačice ulicu, već sam sve znao, i daktilografkinje iz Premačice i sve živo tamo po sudu, a u suštini pre toga nikad nisam bio na sudu, ono, upoznan sam sud iznutra. I on u nekom trenutku kažeš, moram da se predam, ne vredi više, razumeš. Jer su oni rešili sa tim, ono, iz nedelje u nedelje, taj advokat koji je bio prvo advokat Dmitra Šegrta, koga smo onda i mi, pošto se ponašao neprimereno na suđenju, onako ne podaštava nas je, vređa nas je, što nije obaveza advokata, ti imaš svog klijenta i hoćeš da zastupaš svoj klijenta, nije tebi obaveza. Ali i on je bio ljut i onda posle toga smo ga nešto malo potkačili u novinama, onda on tek poludeo, pa je krenuo da nas još više vređenje podaštava u drugim novinama. E, onda smo ga mi uvatili to, da kad hoće da se sa nama pegla, onda idemo i mi do kraja. I onda je to bilo na nedeljnom nivou. Ako ne izađe o njemu, onda on čita novine i zove sad neko. Kaže, ej, ovi su napisali nešto o tebe, ja te zastupam besplatno, idemo na sud. Tako da smo mi imali onako svake nedelje, svaki petak. Ono, to ti gledaš, zamore si svi ostali oko tebe, pa dobro, tužili su te, pa dobro, opet su te tužili, pa više neće da ide niko s tobom na sud, neće više niko ni da prate ovi, znaš, kao mediji, kao opet suđenje Kikinskim, pa kao dobro, brate mi. Znači, mora i ti nešto da si... Da prestane da bude vest, čak. Da i mora ti nešto da si kriv, razumeš? Kao ne, možeš, što si ti recidivista sve vreme, ti kao non-stop. I to je sada muka kako se izboriti sa tim. Evo sad, pokušavamo, kažem, i mi u okviru našeg udruženja, naši pravnici rade na tome koliko mogu pomažu novinarima i redakcijama koji su pod tim udarom, a istovremeno su u kontaktu, naravno, sa ovim ljudima iz Evropske federacije koji rade na tome isto, jer to je, znači, sad globalni problem. I oni će naći neko rešenje, verovatno. To ćemo mi morati u nekom trenutku da prepišemo, je li tako? Ali kod nas je uticaj na medije sa svih strana. Evo, ja ne znam da si ispratio juče, prekjuče Jelena objavila vremenu tekst, bukvalno se upravlja medijima iz zatvora. A to se znalo, sad je ovo što je super, da, što Jelena i drugi novinar, istraživač, ili kako, mislim, svaki novinar istraživač, to u suštini sad na neki način pleonazam, ali ovi istraživački portali samo su sada verifikovali ono što se znalo, jel ti gledajući te tablide vidiš da od neko dobije informacije i da rade neke kampanje, okreću se protiv ovoga, protiv oblikuju onoga. Mjenje. Oblikuju mjenje i ono što... I sada, evo, šta se dešava? Znači, muk. Znači, sa ove naše strane mi ćemo reći da, znali smo, evo ih. Ovi koji su prozvani tamo, oni će uglavnom to da prećute ili će
vidjet ćemo sad, ali u ova dva dana ne vidim ni jednu reakciju nekoga. Mislim, i oni sami znaju da je istina i opet će krenuti, ja mislim, za koji dan da na tu ličnu, ono, ovaj, tako da kažem, denuncijaciju Jelene Zorić, medije u kojem je objavila, ali pre svega lično. Znači, oni su već sa Jelenom to pokušali. Znači, brat je ovo, ne znam nije šta, šta njih briga što sad neko u malom mestu zna da brat nema nikakve veze, ali ostatak Srbije veruje da, da je to to. Još znači, kad 100 puta ponoviš, još znači, kad imaš medije koje su moćne. Evo sad, ovih dana je krenulo, gostovali su prvo na Happy-u advokati tog Dragana Nikolića Kantara iz Vranja, koji jednostavno želeo da taj OK radio fizički iseli zato što mu smeta, napravio neku više spratnicu, ovi mu smetaju, treba još da se proširi i ova žena neće da iseli svoj radio, čak taj OK radio više nije nešto ni tako da kažem, opasan po režim u informativnom smislu, prešli su više na muziku, a manje imaju informacija, ali se ona žena našla na udaru jednog sileđe kriminalca koji je prvo nudio i jeste nudio neke velike, pa ona žena neće da proda taj svoj objekat i sve to bilo, čak i država i čak i državni tužilac posle reakcije i na naše stalne radne grupe, i to je Veran Matić dosta uradio, pošto je taj OK radio u Anemu, da je članica Anema, pa čak i državni tužilac ga zatvorio to Kantara i sve. Međutim, evo sad malo se utišalo i sad kreće kontrafaziva. Normalizacija Dragana Nikolića Kantara, kako je on običan biznismen, to imate na nacionalnim frekvencijama, sada krenula na Happy-u, a sad je pre neki dan i Jovana Jeremić. Vidi se da je ona dobila već pripremljen tekst, nije jasno sad šta ko kome tu, ali ona kao sada uvodi u priču i advokat kreće i sad je ispašće do kraja da je ovaj vlasnica, u stvari žena koja je vlasnica OK radija, njen suprug je do preko godine pokojni je bio u suštini novinar i radio je to, sada ona silom prilika umro je suprug, ona je nasledila to i vodi tu stanicu i sada će biti da je ona u suštini uzurpator i kriminalaca, da je ova jadan investitor koga me ova ne da da se širi, da doprinese otvaranju novih radnih mesta. I tu gledaš, ide na nacionalnim frekvencijama i kontaš, pa sve je moguće. Već vidim biografije za 20 godina, kao potičem iz skromne investitorske porodice. Da, koja je ciglu po ciglu, evo sad smo došli do ovde. I ti znači, ne postoji i sad je to do nas, ko će to izdržati? Ja znam, nama je mnogima teško, ali opet, mnogi od nas su i bili spremni i oguglili, ja radim posao koji sam želao da radim kao kad sam bio klinac. Da, isto tako, da će i sa Zorićkom kad pričam. Da, jer ti današnje vreme, naročito malo ljudi koji se bave poslom, koji su sanjali možda da se bave. Život te vodi, odvedete negde drugde, sila prilika, zaposliš se negde, radiš nešto što moraš i ceo život i tako prođe. Ja radim ono što volim i bio sam spreman na sve ove stvari koje prate naš posao. To ono što kaže, ide u apotekari, svako će ti biti zahvalan. Daš lek, ne boli te više glava, a kod novinara možeš da budeš i hvaljen, ali ćeš uvek imati neprijatelja, čak i uprkos tome što potpuno profesionalno radiš posao, jer nekog moraš u nekom trenutku da nagaziš, raspakuješ, otvoriš i da vidiš šta je on to radio što ne priliči javnoj funkciji ili političkoj nekoj funkciji. Ali s druge strane, ovo naše vreme nosi tu vrstu tako da kažem lošeg ambijenta za naše porodice, i to je ono što svima govorim. Ja sada uopšte ne osjećam neki od tih tako, znaš, dođe mi, tu mi uđe, onda se misli na taj, nećeš ti mene sada poremetiti time što mi, ne znam, jel si mi pretio, jel si nešto, ni ja pustio neku buvu ili to, ali ne možemo da vidimo samo kako se osjećaju naše supruge, naše sestre, braća, majke, koje to preživljavaju na mnogo, mnogo teži način. I onda to nešto što te isto odvlači... I uopšte da bi prijavio policiji, moraš da budeš uplašen. Da. Mislim, moraš da kažeš da si uplašen. I to mi imamo sad problem sa mnogim, kažemo, nisam se uplašio. I onda automatski prestaje...
Pa ja kažem, kaži da se uplaši samo da otvore slučaj. Znam da se nisi uplaši, ne moraš da... To je najluđa stvar. Ne moraš da nisi sad pred komisijom da pokazuješ da, dokazuješ da si krabat. Nego svat, kaže, uplašio sam se. Ne sad zbog sebe, uplašio sam se zbog moje keve koja je to... Nema uopšte žena obavezu da doživljava to kao ja. Uplašio sam se za srce svoje majke. I sada je to nešto što zaista isto stvara neprilike ljudima, zato što ovi ne biraju sredstva da te umažu katrenom i da vuku ove oko tebe da bi tebe obeshrabili da dalje radiš posao. Ali ja se ne dam, ne znam. Mada vidim da se godinama upadam u neke konvencije, ali ono što se tiče posla i dalje se držim, bar ja mislim da nisam do sada klecno. Mislim, imao sam mnogo ponuda, zaista sigurno bi do dan danas u tom finansijskom smislu bio mnogo bezbrižniji i opušteniji, jel tako, i sigurniji u tom smislu. Ali onda ne bi mogao više da živim sam sa sobom, mislim. To mi je jednostavno nespojivo sa ovim što radim i kažem, i dan danas sam jako srećan što i dalje mogu, tako je, iz glave mogu da ti izbrojim sada 100 i više ljudi koji ovako i Srbija i više ih ima koji i dalje rade ovaj posao časno, pošteno, nisu se prodali nikad nikom, imali su prilike i kod ovih i kod onih. Daj mi jednog za kraj. Za kraj, posleću ti nabrim celu redakciju i vremena i danasa i svih ostali koji su ostali. Mislim, svi od ovih od urednika. Daj mi neko ko je nepoznat široj javnosti, neko ko ti onako inspiriš. Ne znam koliko je, meni su svi poznati. Znam, zato što, ok, možda sam te stavio u lošu poziciju. Ja baš volim da pokažem, onako, znaš, da dam prostor i za neke ljude koji su nepoznati, ali nekako mi je ovo sve zajedno, ima sjajnih ljudi i da završimo sa tim. Ma ima, ja mislim, naročito po Vojvodini, znaš, sad Miroslava Pudar je u Zeljinu, radi već 20 nešto godina dopisnica danas, a nikad nije, ono, se plecnula i rekla idem da radim sada u list Zenjan ili idem na tamo kod ovih, tamo će imati siguricu. Ono. Takvih ima kao Miroslava još koliko po Srbiji. Nema ih mnogo sada, kažeš. Sad. Nisu većina, nažalost, ali ih ima i dalje. I to je ono što i dalje ono, drži taj neki on kao baklju, vacu, da i dalje govori. Da baš nismo ono... Još nas dosta ima da bi došli do tog trenutka kao nek poslednji ugasi svetlo. Nije, još uvek ima ljudi koji zaista drže do sebe, koji su, mnogi od njih su sada nepravedno optuženi, a to je ta propaganda, znaš, kao radiš za opoziciju, radiš za nešto koga ne rade. Meni je sada isto to moram da to govorim i ovim mlađim. Opozicija ti nije u suštini neka velika tema kada si ti novinar, jer vlast je ta koja tebe interesuje, taj koji odlučuje, taj koji ima da figure. Opozicija može da ti se sviđa, može da ti se ne sviđa, ali ovde kod nas sada ima i toga, toga da kažem, idemo u drugu krajnost, pa kao ajde da nas neko ne optuži da smo mi opozicioni mediji, onda ovde pošto poto hoćeš ovima da nađeš neku slabu stranu ili da otvaraš teme koje nemaju veze, ljudi nemaju nikakvih, još naročito ova današnja naša opozicija, znači nigde nije na vlasti, čak nema ni jedan gradić gde su na vlasti, pa da kažeš, ej, eno onaj tvoj tamo u Svilajncu krade, ali ne znam nije šta radi, nigde ih nema. I onda ta potreba nekih od mojih kolega kao pod tom baražnom paljbom ovih režimskih medija, vi ste opozicijani, vi radite ne znam koga, pa onda da ti njima dokažeš kao nisam ja za opoziciju, onda smisliš tekst, Đilas i ne znam šta. Da se pravdaš. Da. Pravdaš se, non stop i to. A nadam se u ovakvoj državi gde su ovi uzeli sve, znači ti nemaš ni vremena da se bavim ja sada, da li je opozicija, mislim naravno, bavimo se svi i sve to u roku službe, ali vlast je ona koja si ti okrenut kao novinar. Najbolja vlast na svetu ima propuste, to je 100%, ne moraš uopšte da budeš nikakav genij.
I uvek imaš ovaj, ono, šta da radiš i materijala s kojim ćeš se baviti. I u ovim, da je najidealnija vlast, kako mi možda zamisliš sad neku idealnu. I da mu mediji budu kontrolni mehanizmi. Tačno, i da ti ono, i ta, samim tim ćeš dobiti na reputaciju kod svojih građana i da dođeš u situaciju da, da možeš da živiš kao što su Kikinske živjelo od svojih čitalaca. Znači, ovi ljudi ovi, poštuju to što radimo, spremni su da izdvoje mesečno 50 evra za, da uplate. Znači, to ti je jedna od najvećih nagrada koje možeš da imaš u ovom poslu. Hvala ti puno. Hvala tebi, Ivan, što sam zvao. Bilo mi zadovoljstvo. Hvala što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa mojim dobrim prijateljem Željkom Bodrožićem, predsjednikom NUNS-a i sa nekim koga sam poznavao i poštovao još iz vremena dok je vodio i upravljao Kikinskim. Jednim od medija koji su mene inspirisali još u 90-ima, drago mi je da sam konačno ispričao ovu priču i deo ove priče koje se tiču naših medija i društva danas u Srbiji. Hvala vam što ste uz nas, preporučite nas prijateljima, ostavite nam neki share, like, subscribe. Podržite nas tu, zapratite nas na društvenim mrežama. Hvala našim sponzorima, to su Binska Afos koju sam razgovarao sa Željkom i to je Skandinavijan Design Center u čijim stolicama sedim u svakom podcastu. To bi bilo to, vidimo se i slušamo sledećeg četvrtka. Ćao, ćao, bye, bye.